U prvom trenutku čula je pucketanje grana pod nogama. Charlotte se uspravila. Prstima je prolazila kroz kosu vadeći grančice i lišće. Primetila je da joj ruke drhte. Osjetila je eho otkucaja svoga srca dok je pokušavala da dođe do daha. Čak i pre nego što ga je ugledala kako dolazi kroz drveće, znala je da je to Filip. Imao je specifičan način hoda, svaki korak pažljivo odmeren, skoro da upozorava one koji se nalaze ispred njega. Uspravila se na noge. Uspjela je još jednom da provuče ruke kroz kosu i da namesti suknju pre nego što se Filip pojavio na ivici čistine šume. To nije bio veliki proplanak, možda samo 10 metara u prečniku, ali nalazio se u sredini šume između Sheffield kuće i Ruthven imanja, i to je bilo njeno omiljeno utočište. Za Filipa da dođe ovde značilo je samo da je imao nameru da je traži. Opet, Charlottin mir narušavalo je njeno glasno otkucavanje srca. Nikada joj ranije nije bilo stalo do njegovog mišljenja ili da ostane bez daha u iščekivanju njegove pažnje. Ali to je bilo pre bekstva, pre nego što je počeo da je gleda zastrašujuće, na njegov intenzivan način. Gledao je kao da je prvi put vidi. Gledao je u nju kao u ženu, a ne kao Ethanovu mlađu prostu sestru. Filip se nasmejao kada su im se pogledi sreli. To nije bio jedan od onih zločestih osmeha koje su joj upućivali drugi muškarci. Bio je spor, intimno iskrivljena usta koja su naterala toplotu u njene obraze i naterala je da skloni pogled, neobjašnjivo stidljiva. Nije volela ovaj novi osjećaj koji je izazvao rumenilo na njenim obrazima. "Dobar dan, Charlotte," rekao je sedajući pored nje. Pogledala je u njega, u nemogućnosti da ignoriše komešanje u svom stomaku, dok su njegove srebrne oči zurile pravo u nju. "Dobar dan, Filipe." On je oduvek bio Filip za nju, nikada markiz. Kada je njegov deda umro pre 6 godina, postao je vojvoda, ali iz nekog razloga njegovo ime je zvučalo previše intimno sada. "Pretpostavljam da sada treba da ti se obratim sa vaša milosti," promrmljala je dok je gnječila list između prstiju. "Biće dovoljno samo Filip," rekao je dok je ona opet pomerala svoj pogled. "Da li ti smetam?" "O, ne, ne, ja samo..." Slegnula je ramenima, ne želeći da mu objašnjava koliko je uznemirena i koliko očajnički želi da on ostane. To je bio drugi put da je tražio od propalog bekstva Lady Grey sa Ethanom. Prvi put joj je rekao da je još uvek smatra prijateljem bez obzira šta se dogodilo, dajući joj buket divljeg cveća, simbol mira i dobre volje, rekao je tada. Razgovarali su i smejali se i Charlotte je bilo drago da opet bude sa njim na već dobro utabanim stazama, dok nije bio spreman da ode. Onda ju je uhvatio za ruku, preplićući njene prste sa svojima, prenoseći svoju toplotu, pritiskajući svoje usne na unutrašnju stranu zgloba. Nikada neće zaboraviti strahovitu neprijatnost koja je naterala svu njenu krv da vri ispod obraza, niti kako su se njegove usne umirile na njenoj koži dok je gledao kako je obliva rumenilo. Charlotte je pritisnula svoja leđa na drvo i naterala je sebe da sretne Filipov pogled. "Ne, u redu je." "Dobro, zato što sam doneo nešto za tebe." Dok je on tražio nešto po kaputu, Charlotte je ispružila ruku. "Hvala ti, ali mislim da to baš i nije prikladno." Zastala je na zvuk njegovog smeha, privlačnog, opojnog, toplog i bogatog kao brandy. "Sigurno, mislim da te nisam dobro čuo," rekao je zadirkujući je divlje, dok su njegove oči činile skandalozne stvari njenoj utrobi. "Charlotte Sheffield, plašiš se neprikladnosti?"
naljutila se i okrenula dlan ruke na gore. Vrlo dobro, pusti me da vidim. O ne, šta ako je nešto stvarno nevaljalo? Medaljon sa komadom moje kose. Ogrlica od rubina? Trebalo je nešto vrlo pametno tada da kaže, odbacivši pretpostavku da bi ona nešto tako želela od njega. Ali opet je pocrvenela i njen puls je ubrzano tukao kao odgovor na njegovo koketiranje. Filip se nagnuo bliže, sve dok njihova lica nisu bila udaljena na 1 centimetar. Ili negliže od čipke. Onda mislim, njene trepavice su lepršale gore, dole po njenoj volji, prema konturi njegovih usana. Progovorivši, opet je podigla pogled na gore. To bi bilo vrlo neprikladno. Ona je jahala konja bez sedla, nosila pantalone kako bi mogla da se penje po drveću, ali ipak razgovor koji je sada vodila sa njim je najskandaloznija stvar koju je ikada uradila. Slažem se. Povukao je svoju ruku, otkrivajući mali paket umotan u brown papir. Zbog toga sam ti doneo bombone. Bombone? Sumnjičavo je upitala, posmatrajući ga sa nevericom. Stavio je paket u njen dlan i naslonio se na obližnje stablo. Želela je da on ne izgleda tako smireno, tako potpuno nesmeteno. Pogledala je u njega i nasmejala se bledo. Hvala ti. Karamele, da budem precizniji. Evo, probaj. Protegao se preko nje uzimajući jednu u ruke i prinoseći je njenim usnama. Otvori usta. Njene oči su gledale upropadajući srebrni pogled. Stvarno ne misliš? Da te hranim? Da. Očešao je jagodicom palca njenu donju usnu. Spustio je svoju glavu prema njoj. Njegov dah je zagrevao njenu kožu. Otvori usta, Charlotte. Sa malim uzdahom poslušala ga je. Bombona je kliznula kroz njene usne. Jezikom je dodirnula karamelu, šireći sladak ukus u usnama. Ipak, ona nije mogla da pomogne sebi. Bila je vrlo svesna Filipa, grozničave toplote koju su širili njegovi prsti dok su se kretali po ivicama njenih usana. Iako je bila prestravljena, zastanjala je kada je spustio svoj dlan na njeno grlo. Rukom je blago prelazio po njenom vratu dok je ona žvakala i progutala bombonu. Gotovo. Klimnula je glavom u nemogućnosti da progovori, dok je gledala kako uzima drugu bombonu. Pre nego što je mogao da pita, otvorila je svoja usta, opet, nestrpljiva da oseti njegov dodir. Uživala je u saznanju da će je Filip opet dodirnuti tako. Zatvori oči. Zatvorila je. Trenutak je bio skroz romantičan dok je čekala njegove prste da stave bombonu između njenih usana. Ali umjesto karamele osjetila je njegove usne koje je pritisnuo na njene. I to je izbrisalo sve poljupce koje je mesarev sin davao iza parohove kuće. Drhteći, Charlotte je pomerila glavu. Zurila je u njega teško dišući. Zašto? Znam da bi trebalo da se izvinim, ali sam želeo da te poljubim. Mogao si da pitaš, rekla je dok se brzo podizala na noge. Pratio ju je hvatajući za zglob kada je htjela da ode. Da sam pitao, da li bi pristala? Pokušala je da ubedi sebe da drži ruke dalje od njega, da se ne okreće. Njeno telo ju je izdalo. Njen zglob je bio zarobljen u njegovoj ruci dok se lagano okretala prema njemu. Pokušavala je da ne govori, ali njene usne su same formirale reč bez njene dozvole. Da, prošaputala je. Onda su njene leđa bila priljubljena uz drvo dok su njegove usne bile prislonjene na njene.
Pritisak njegovog tela ju je držao kada su kolena počela da ju klecaju i kada ju je pitao još jednom, ona je otvorila svoje usne prema njemu, zadrhtavši kada je osjetila dodir njegovog jezika. Karamele, promrmljao je uz njene usne. Ukusno. Poljubio ju je opet i opet. Zavodio je njene usne dok su mu ruke i dalje bile mirne. Rumenilo je prekrilo njeno lice. Njene ruke nisu bile toliko ljubazne. Lutale su po njemu, osjećajući teške otkucaje u grudima, pomerajući se po njegovoj vilici, uvijajući crne pramenove njegove kose. Kada je konačno prekinuo poljubac, ona ju vukla dah dok su njeni kapci bili preteški i nije mogla da ih otvori. Da li želiš da znaš jednu tajnu? Pitao je, a njegov glas je strugao po njenim čulima, uzbuđujući je iznova. Charlotte je klimnula glavom. Poljubio je jedan ugao njenih usana, a zatim i drugi. Vrlo mi je drago, vrlo drago, što nisam oženio Joanu. Charlotte je sedela preko puta Filipa u biblioteci, proučavajući njegov profil dok je u rukama držao pero i pisao po papiru. Nije mu verovala. Ni malo. Možda ju je dozvolio da pošalje pismo po sopstvenom kuriru, ali da li će on drugo napisati i poslati svom advokatu, poništavajući prvi zahtev u kojem se obraća sudu? Možda je pokušavao da je šarmira maznim rečima o razvodu i slobodi, ali on ju je već jednom prevario. Da će sve od sebe kako bi se osigurala da se to ne ponovi. Evo, Filip je pomerio prvu stranu dok je zatvarao mastilo, pružajući joj pismo. Za tebe da pogledaš. Nije joj bilo potrebno mnogo vremena kako bi pročitala par redova onoga što je napisao. Ništa nije bilo pogrešno, ali onda nije ni očekivala da bude. Hvala ti, rekla je vrativši mu pismo. Zapečatio je pismo i vratio joj ga. Gde ćeš naći kurira po svom ukusu? Charlotte je uzela pismo i stavila ga na grudi i na trenutak zastala. Imam svoje načine. Filip je ustao. Sutra harfista dolazi iz Londona kako bi ti održao prvu lekciju. Ako ti ne smeta, počet ćemo sutra sa časom Idealan muž. Imam par stvari koje moram da završim popodne pre večere. Do večere onda? Da. Odšetala je do vrata osjećajući zahvalnost za kratko oslobađanje od njegovog prisustva. Ali čim je kročila u hodnik, on ju je pozvao. Charlotte. Zastala je prevrnuvši očima na mermernu bistu u hodniku. Vaša milosti. Zapamti, nećeš napuštati imanje Ruthven bez dozvole ili pratnje. Charlotte je ispustila dubok uzdah. Kako je mogao da provede toliko malo vremena sa njom proteklih par godina, a da je poznaje toliko dobro? Mogu li da posjetim moju porodicu, vaša najvelikodušnija milosti? Pitala je kroz zube. Pauza. Mislio sam da se plašiš da ih ponovo vidiš. Da li bi želela da te otpratim? Charlotteino lice je gledalo u mermernu bistu. Verovatno je trebala da predstavlja jednog od Filipovih predaka, možda prvog ili drugog vojvodu od Rutherforda. Ličili su. Svi su imali čvrstu osnovu i oštre uglove. Ne, hvala. I nemam vremena kao u prošlosti da se suočavam sa svojim strahovima. Još jedna pauza. Vrlo dobro. Budi sigurna i povedi Gilina sa sobom. Naravno. Do kasnije, vaše milosti. Konačno bila je slobodna da napusti biblioteku. Dok je prolazila pored biste, Charlotte nije mogla da odoli da ne udari jedan otvoren šamar sa strane njegove glave. Charlotte, Joanna ju je pozvala u svoj salon. Nisam očekivala da te vidim tako brzo.
Da li si planirala da se sretneš sa Filipom? Joana preblede. Šta? Blagi Bože, ne! Charlotte ju je proučavala. Nije pronašla ništa u njoj sem istinskog užasa u njenim očima i klimnula ju je glavom. Da li imaš glasnika? Trebala bih da pošaljem poruku za London. Imam pismo koje mora biti odmah dostavljeno i potreban mi je neko kome mogu verovati. Neko koga Filip ne može zastrašiti. Joana je sa malim prstom zaustavila slugu koji je najavio Charlotte. Momenat, Matthew. Pogledavši u Charlotte, rekla je. Sve što treba možeš poveriti Matthew. On će se postarati da tvoje pismo isporuči bezbedno, bez ikakvog uplitanja od strane vojvode. Charlotte je oklevala pre nego što je pismo izvadila iz svoje torbice. Koliko će mu biti potrebno da stigne do Londona? Joana je pogledala u svog slugu koji je podigao tri prsta. Izgleda da mu je potrebno 3 sata. Charlotte je pogledala dolu u pismo i stavila ga na ruku sluge. Hvala vam, promrmljala je i potonula u najbližu stolicu. Matthew je napustio sobu i Joana se vratila na svoje mesto u salonu. Charlotte je pogledala preko ramena, a zatim i u Joanu. Čudno je, zar ne, da ćeš se i ti vratiti u Norrie Hill umjesto da se smestiš na imanje Lorda Greya. Norrie Hill je moj dom, a Vila Gerry nikada nije ni bila. I pored svoga, moj suprug nije želeo da boravim tamo. Joana se nagnula napred. Ali ja imam osjećaj da nisi odlučila da me posjetiš kako bi samo pronašla glasnika ili da razgovaramo o mom trenutnom prebivalištu. Ne. Ovo je bio deo gdje stvari postaju komplikovane. Charlotte još uvijek nije shvatila šta bi trebalo da prećuti ili da otkrije. Ja verujem da ne postoji zla krv između nas, Joana. Samo blago treperenje u njenim očima otkrivalo je nagovešte i zainteresovanosti. To je bila istina. Ako je postojala savršena žena za Filipa, to bi bila Joana. Naravno da ne. Kako bih tebe mogla kriviti za bilo šta kada su Ethan i Filip iskoristili nas obe? Charlotte je duboko udahnula i onda bez ikakvog upozorenja glasno povikala. Filip je pristao na razvod. Joana je trepnula. To je bio jedini znak koji mi je pokazala da je iznenađena. Da, ona je bila savršena za njega. I on želi da se oženi sa tobom, Charlotte je dodala. Joana se nasmijala. Konačno pokazala je emocije. Da li je to razlog zašto je tako drsko jutros flertovao sa mnom? Charlotte je klimnula glavom u kratkom trzaju. Prisjećanje Filipovog ulizivanja Joani nateralo je da u njoj opet proključa bes. Ethan je posljednji čovjek na zemlji za koga bi željela da se udam, a Filip je zasigurno na drugom mjestu. Bože dragi, zašto bi on uopšte razmišljao da to uradi kada smo Ethan i ja skoro pobegli zajedno? Izgleda da je odlučio da bi ti mogla da budeš savršena vojvotkinja. Savršena, savršena, savršena. Filip misli da bi on bio savršen, a misli da bi Joana mogla biti skoro savršena. Sve ovo naravno ukazivalo je na veoma neugodnu i očiglednu činjenicu da je pronašao da Charlotte nešto vrlo fali. Znala je to, uvijek je znala da ju je gledao sa visine. Nije imalo smisla, međutim, zašto bi nju u ovom trenutku bilo briga što on misli o njoj? Bila je iracionalna. Filip joj je obećao razvod i ona će mu pomoći da osvoji Joanu. A sada je bila ljubomorna? Nemoguće. Ona jednostavno... Charlotte je u očajanju razmišljala o svojim čudnim osjećanjima
potpuno ignorišući Joanu koja je nastavila da brblja zašto nikada ne bi mogla da dozvoli Filipu da ju se udvara. Ona je samo želela da mu dokaže da on greši u vezi nje. To je bilo to. Da ga natera da vidi da Joana sa sve svojom uskom puritanskom odećom i krutim ponašanjem ni na koji način nije bolja od Charlotte. Samo zato što je Joana bila ćerka grofa i udovica markiza, a Charlotte je bila ćerka lokalnog plemića. Dobro, to nije ništa značilo. Ama baš ništa. Joana je očigledno imala mnogo mana, mnoštvo njih. Charlotte ju je posmatrala od ruba suknje do vrha glave. Charlotte? Naglo je pogledala nazad u Joanino lice i namrštila se. Nije čak imala ni jednu pegu na licu. Moraš ga ubediti da pronađe neku drugu. Bilo koju. Nisam zainteresovana da se opet udajem, a posebno ne za njega. Ne brini, nećeš morati da se udaš za njega. Jednostavno, morat ćeš da se pretvaraš sljedećih nekoliko mjeseci da počinje da ti se dopada sve više i više. Ali ono najvažnije, morat ćeš da mi kažeš ako su njegove namere prema tebi prave. Na šta misliš? Da li je pokušao da te poljubi, zavede, da ti napiše pesmu? Charlotte se opet namrštila. Zašto se smeješ? Pesmu? Zavođenje? Ja nikada ne bi mogla zamisliti Filipa da može izrimovati dve reči zajedno ili da očekujem da se popenje kroz prozor i izjavi mi večnu ljubav. Ali to je moguće. Vidjela si kako je danas flertovao s tobom. Joana ju je dala oprezan pogled, a zatim polako klimnula glavom. Da, zaista jeste. Znači, moraš me informisati ako bude pokušao da uradi to. I kao što sam rekla ranije, trebalo bi da se pretvaraš da ti se dopada. Ne verujem mu da će održati svoju reč što se tiče razvoda ako ne bude ubeđen da može da te osvoji. Joana je dugo zurila u nju pre nego što je konačno progovorila. Moraš priznati da sve ovo izgleda prilično smešno. Znam, ali pruža mi šansu da budem slobodna. Ja znam da ti razumeš. Ti si pobegla sa Etanom samo da se ne bi udala za njega. Etan je bio taj koji je... Charlotte je odmahnula rukom. Da, da, ali nemoj mi reći da ti nije laknulo. Mali osmah se pojavio u uglu Joaninih usana. Onda mi pomozi, molim te. Može biti vrlo zanimljivo da gledamo kako Filip pravi budalo od sebe. Veoma zabavno. To će biti kao da gledaš treniranog majmuna kako nastupa. Samo ovoga puta mi ćemo biti treneri. Joana se iscerila. Oduvek sam želela da ima majmuna za ljubimca. Vetar se pojačavao. Toliko puta je oduvao njen šeširić da je Charlotte odustala da ga vraća na mesto. Kosa joj je letela na sve strane, rasturajući njenu pažljivu frizuru, dok su joj pramenovi kose leteli preko usana, očiju i lica. Morala je da drži ruke oko lica kako bi mogla da vidi krov kuće Sheffield, kuće u koju nije dobro došla. Charlotte je napustila Joanu još pre sat vremena. Trčala je upreko svetru, ostavljajući konjušara Gilpina da zaostaje za njom dok je tražila najbliži put do Rutherford imanja. Još uvek se pomalo nazirala kuća Sheffield kroz gustu šumu koja ju je okruživala. Postojalo je vreme kada je Charlotte imala tri kuće, Sheffield, Ruthven i Nori Hill. Kuće su bile toliko blizu jedne druge da joj je trebalo samo pola sata vožnje od kuće Sheffield preko imanja Rutherford do Nori Hilla. Nešto malo više od sat i po vremena pešačenja. Dva sata hoda za nazad. 56 minuta ako deo puta prođe nekom od prečica. Sada je bilo čudno kako joj ni jedna od kuća ne izgleda poznato. Iako je Joana bila ljubaznija sada više nego što je ikada bila, Charlotte je bila svesna svog položaja, da je sada samo gost,
a ne vlasnik. Na Rutven imanje sada je samo mogla da gleda kao na zatvor dok je Filip bio njen tamničar. I Sheffield kuća. Pa, stajala je dobrih 20 minuta i sve na što je mislila u tom trenutku jeste kako su se deca sa ulice osjećala dok su prolazila pored bogatih kuća u Mayfairu. A dom i porodica pune ljubavi bili su nepoznati luksuz sem za one bogate koji su to mogli da imaju. Nedostajali su joj njeni roditelji i braća, Nikolas, Roland i Artur, ali od svih najviše Ethan. On je bio najstariji, stariji od nje godinu dana, ali on ju je ipak bio najbliži prijatelj, njen zaštitnik. Njen žrtveni jarac uvijek je bio spreman da preuzme krivicu kada su se njihove avanture završavale nezgodom, sve dok je se nije odrekao, a onda ju je napustio. Charlotte je rekla Filipu da želi da posjeti svoju porodicu, ali dok je gledala dole u Sheffield House, znala je da to ne može da uradi. U suprotnom, ne bi stajala 20 minuta pokušavajući da skupi hrabrost da to uradi. Nije mogla da se suoči sa prezirom svoga oca, razočaranjem svoje majke. Verovatno su čuli glasine, čak i ovoliko daleko od Londona. Verovatno su znali da svi misle da je ona moderna bludnica iz Babilona. Filip je bio u pravu. Promenila se protekle 3 godine. Ona je znala da njeni roditelji verovatno ne misle da se promenila na bolje. Vaša milosti, možda bi sada trebali da se vratimo. Gilpinov glas je kružio oko nje, kroz šuštanje vetra uspela je da čuje samo suglasnike. Charlotte je pomerala glavu, dovoljno kako bi čula šta govori, dok se penjala u sedlo. Oblaci su se borili na nebu, velika, ogromna crna čudovišta, kretali su se poput talasa upotpunjujući pejzaž. Ako budu imali sreće, možda će moći da pobede oluju iznad imanja Rutvena. Dok su se udaljavali od mesta gde su se Sheffield i Rutenford zemlje sudarale, Charlotte je pogledala preko svog ramena u kuću koju je ostavila za sobom. Grešila je kada je mislila da će se stvari promeniti, da će biti više dobrodošla sada nego kada je bila zadnji put, kada ih je videla. Bez obzira koliko puta se osvrnula, znala je da Sheffield House nikada neće biti opet njen dom. Ne, vaša milosti, morate da opustite vaše prste. Gospodin Lesser iščupao je njene prste iz žica harfe i protresao njenu ruku. Opustite! Charlotteini zubi škljocali su od cjeline pokreta, ali se nije usudila da povuče ruku iz njegovog stiska. Zadnji put kada je to nameravala da uradi, ponašao se kao da će izaći na vrata i nikada se neće vratiti. Prestala je da broji koliko puta ju je gospodin Lesser ukorio zbog povlačenja harfe, umjesto da nežno prebire preko žica. Moralo je da bude mnogo više od 20 puta do sada. I svaki put kada je uzeo njenu ruku u svoju, njegov je glas postajao malo oštriji i njegovi obrazi malo crveniji. I nekako, čak i ako ga nikada nije videla da prelazi prstima preko glave, njegova svetlost međa kosa je sama uspjela da se rasporedi u iznurene, neobuzdane pramenove koji su virili iza ušiju. Da li osjećate? Gospodin Lesser je još jednom žestoko protresao njenu ruku. Tu labavost. Da li su vaši prsti? Saginjao se dok nisu bili suočeni licem u lice. Njegove naočare bile su iskrivljene pod opasnim uglom na vrhu njegovog nosa. Opušteni. Charlotte se ugrizla za jezik i klimnula. Ne bi mu rekla da ne može da osjeti svoju šaku, u ovom slučaju više ni svoju ruku. Ako otvori svoja usta, plašila se da bi prsnula u smeh na sliku savršenog ludaka kojeg je predstavljao.
nije želela dalje da vređa osetljivu, umetničku dušu gospodina Lesera. Želela je da svira harfu i neka mu Bog pomogne, on je unajmljen da je nauči. Protresavši ruku poslednji put, gospodin Leser je premestio njenu šaku da lebdi iznad žica harfe. Izdahnuo je brzo i neprijatno, kao da prisiljava sebe da se suoči sa još jednom bitkom napregnutih nerava. Charlotte je pomislila da ga je čula kako mrmlja molitvu nebu pre nego što je oslobodio njenu ruku i rekao: "Ponovo." Savila je prste tako lagano kao nikada, vodeći računa da ih samo lagano spusti na žice, umjesto da ih vuče njima kao što je bila sklona da radi ranije. "Dragi Bože, molim te." Gospodin Leser šapnuo je iznad njenog ramena. Zatim, dok ga je gledala da to radi već desetinu i više puta tog jutra, Charlotte je pomjerala svoju ruku od jedne strane harfe do druge, dopuštajući da žice talasaju u živoj melodiji pod njenim prstima. "Da," gospodin Leser je uzdahnuo. "Da li ste osjetili razliku? Ponovo." Charlotteino srce je udaralo jako u njenom grudnom košu dok se pružala napred. Nije osjetila razliku. Zaista nije. Njoj su njeni prsti bili isto tako ukočeni kao i ranije. Ali ako gospodin Leser to odobrava, ko je ona da misli drugačije? Mirno vukavši vazduh, prebirala je prstima duž žica još jednom, pokušavajući da oponaša prethodno izvođenje. I još jednom je gospodin Leser prošaputao njegovo odobravanje. "Da, da, nastavite." 1, 2, 3, 4 puta u nastavku Charlotte je to odsvirala savršeno. Njeno samopouzdanje i zadovoljstvo je raslo sa svakim tihim mrmljanjem gospodina Lesera. Ubrzo počela je da veruje da može da osjeti razliku u načinu na koji se kretala. Možda je to bilo zbog toga što je njen zglob bio malo labaviji, a njeni pokreti malo tečniji. Ili je to možda bilo zbog toga što se njeno rame opustilo posle svog tog trešenja i on joj više nije visio iznad glave. Još jednom i onda ćemo preći sa ove jednostavne vežbe na prebiranje pojedinačnih nota. Charlotte je klimnula. Konačno, trajalo je predugo, ali je konačno uspela. Nastavili bi sa časom i gospodin Leser bi se vratio iz Londona kao što je i planirao. Ne bi je ostavio samu sa njenim ukočenim, napetim prstima i usamljenom harfom bez sviranja. Ispružila je ruku i stavila prste iznad prve žice. Zatim je lagano, sa poštovanjem, izvukla svoju ruku prema njoj. Zatvorivši oči, slušala je refren nota, pokušavajući da jasno izdvoji CS od DS i ostatak harfine abecede. Zatim, kada je treći put prolazila kroz to, postala je nesigurna. Prebirala je prstima preko žica i njene oči su se otvorile dok je njen kažiprst zapravo plovio kroz prostor između žica, kao da viri ka njoj sa druge strane. "Šta?" Glas gospodina Lesera dolazio je negdje iza nje. "Šta se dogodilo?" Charlotte se okrenula okolo na svom malom sedištu i pretražila muzički salon. Njen pogled zastao je na otvorenim vratima. Njeno srce zalupalo je brzim otkucajima. Pomislila je, odmahnula je glavom. Bila je sigurna da je Filip ušao u sobu. Kako bi inače mogla da objasni iznenadno peckanje na koži, zagrevajući joj svaki živac kao da je neko potpalio vatru u srcu. Slegnuvši, okrenula se okolo. Možda je jednostavno prolazio. Gospodin Leser je odmah podigao njenu ruku i zadržao je ispred svoga lica ispitujući je. "Vaši prsti nisu više opušteni," rekao je optužujuće. "Žao mi je." Razočaranje je njegovo usko lice učinilo čak oštrijim. Ispustio je njenu ruku da uspravi svoje naočare. "Mislim da još niste spremni da nastavite dalje, vaša milosti."
Morate da usavršite ovu vežbu pre nego što biste mogli da pređete na sledeću. Još jedan put ili još 100 puta ako mora da bude. Ponovo, ponovo. Charlotte je klimnula i odlučila da se odmori. Ali taj čudan osjećaj, onaj koji ju upozoravao na Filipovu blizinu, nije nestao. Duboko udahnuvši, bacila je pogled preko ramena, nadajući se da će ga uhvatiti dok je špijunira, ali tamo nije bilo nikoga. Vaša milosti, gospodin Lesser je pitao. Charlotte je navukla mali osmeh za gospodina Lessera i podigla ruku. Vaši prsti, upozorio je. Pre nego što je mogao da posegne za njom, protresla je sopstvenu ruku. Po hiljaditi put. Vrlo dobro, rekao je. Još jednom, počnite. Neki drugi vojvoda ne bi se skrivao u senci. Filip je bio siguran u to. Ipak, nije sebi mogao da pomogne, skrivajući se u hodniku van muzičkog salona, slušajući Charlottin pokušaj da svira harfu. Jeza je pogodila njegovo telo dok je izvlačila još jedan očajan bolni zvuk iz instrumenta. Bila je užasna. U celosti, apsolutno, potpuno užasna. I nekako, to je učinilo da je voli sve više. Svakih nekoliko sekundi njeni prsti bi se zapanjujuće zaustavili. Posljednja prevučena žica treperila je usamljeno sa tupim odjekom. Ipak, nije mogao podneti da ode. Bilo bi to još jedno pola sata dok se njen čas harfe ne završi i njegovi planirani časovi za muža počnu. Ali Filip nije mogao da misli ni o čemu radije, nego o stajanju ispred vrata. Bila je sreća da se setio njihovog davnog razgovora o njenoj želji za harfom. Nažalost, to je bilo jedno od nekoliko jasnih sećanja koje je imao njoj kada je bila mlađa. Jasno se sećao načina na koji se njeno lice ozarilo, njena usta setno izvila dok je govorila kako je videla ženu koja svira na harfi i pomislila da je bila jedan od Božjih anđela koji je došao na zemlju. Zaboravio je na taj dan sve do nedavno kada je počeo da kuje zaveru o načinima da ju se ponovo udvara. Harfa je bila jedna od njegovih veoma briljantnih ideja. U redu, to je bila njegova jedina briljantna ideja. U poređenju sa poemom epskih razmjera koju je napisao za 3 dana koja je izazivala mučninu i bila potpuna katastrofa, na sreću ni blizu nije trebalo toliko dugo da izgori. Sada, ako bi samo mogao da smisli još 1000 poklona da izbrišu bezbroj načina na koje ju je povredio. Charlotte se odjednom pojavila oko ivice okvira vrata. Aha, znala sam da me špijuniraš. Bila je tako lepa. Bog mora da je imao vremena, veoma dobar dan, kada ju je stvarao. Filip je samo buljio jedan dug trenutak dok nije uspeo da dođe do daha. Uopšte nisam radio tako nešto. Charlotte je ukrstila ruke na grudima i lupkala nogom. Bio sam... Špionirao si me, ponovila je čvrsto. Samo da obezbedim da se dobro ponašaš, završio je. Charlotte je suzila oči. Sumnjam da bi Joana cenila muža koji stalno kontroliše njeno ponašanje. Filip se ugrizao da se ne naceri. Dakle, tako želi da igra ovu igru. Pročistio je svoje grlo i otmeno pokazao prema ulazu u muzički salon iza nje. Ne sumnjam da si korektna, draga moja. Samo nastavi i ja ću se vratiti za pola sata da počnemo druge naše časove. Zastao je podižući obrvu. Ili da pretpostavim da bi Lady Grey uživala da njen muž gleda nastavak njenog časa muzike. Charlotte je pogledala preko ramena, navodno čekajući na figuru gospodina Lessera. Kada se okrenula nazad namrštena, spustila je uglove usana na dole. Mislim da Joana nema časove muzike. Filip ju je uhvatio za lakat i nežno povukao unutra. Dakle...
kad bih bio njen muž, dao bih joj sve što želi. I mislim da bi možda volela da nauči da svira harfu također. Zar ne misliš? Dakle, pretpostavljam da bi možda i želela bi da ima podršku muža, dodade Filip. Zastali su na nekoliko koraka od gospodina Lesera, koji je taktično skrenuo pogled dok se pretvarao da proučava ukrase po sobi. Charlotte je povukla ruku iz njegovog stiska. Glupost, ne treba mi tvoja podrška. Filip je neodobravajući mahao prstom ispred njenog lica. Aha, pomislila si na sebe. Znam da ti nisam potreban, ali ja sam mislio na Lady Grey. Ako razmatra da se uda za mene, iako ću ja biti savršeni muž, moram sada početi. Moram da postupam onako kako treba da to učinim u budućnosti. Trznuo je rukom prema gospodinu Leseru. Idi, pretvaraj se da si Lady Grey i da sam ja. Zastao je, a zatim se nacerio. Dakle, ja sam mnogo bolja verzija sebe samog. Charlotte ga je pogledala kritički. Ne više od 3 mjeseca. Filip je nagnuo glavu. Samo 3 mjeseca. Nabrala je nos. Dođavola, to zvuči tako dugo vreme. Zašto ne 2? Upamti, ti si Lady Grey. I Lady Grey? Pusti me da pogodim. Ona ne psuje. Pogledao je preko svog ramena, pokušavši da formira neku vrstu sanjalačkog izraza. Nadao se da ne izgleda kao toliki idiot kao što se osjećao. Ne, rekao je. Lady Grey je apsolutni anđeo. Nikad je nisam čuo da izgovori i jednu reč. Charlotte je frknula. Sranje. Gospodin Lesser se zakašljao u pozadini. Filip je vratio pogled na Charlotte. Zurio je u nju dolen iz nosa. Ko bi uvek pobedio na takmičenjima u psovanju kada smo bili mlađi? Pitala je. Oklevao je pre nego što je odgovorio. Ti si. Njene usne izvile su se u znalački osmeh. A ko je bio drugi? Joanna. Lady Grey. Tačno. Charlotte je klimnula, zatim je zastala i nakrivila glavu na stranu. Zakoračila je prema njemu. Mogla je da se potpuno baci na njega. Za trenutak je talas uzbuđenja uzdrmao njegova čula dok se približavala. To je najzanimljivije. Šta je? Još jednom je koraknula napred i Filip je duboko udahnuo dok je udisao njen miris jasmina. Ne diraj je, ne diraj je, ne diraj je. Nagla se prema njemu i piljila u njegovo lice, balansirajući sobom stavljanjem ruke na njegovo rame. Ona zaista ne bi trebala to da radi. Dao joj je 10 sekundi da odstupi pre nego što je baci preko svog ramena. Iako je odbacio svoj prvi plan da je zatvori u svoju spavaću sobu, ne bi se protivio da se vrati na tu staru ideju. Koristeći svoje usne, svoj jezik i ruke, on bi je ubedio apelujući da ostane pored njega, mnogo više nego nekim impulsivnim predlogom da ga uči da postane bolji muž njegovoj budućoj ženi. Nikada to nisam primetila ranije. Ali ti si razrok. Filip je trznuo ruku nazad, bio je na samo nekoliko centimetara od dodira njenog ukusnog zaobljenog bedra. Molim? Držala je svoj prst, mašući njime ispred njegovog lica, kao što je uradila juče kada je mislila da je povredio glavu. Zgrabio je taj uznemirujući prst i samo uz pomoć velike količine samouzdržljivosti odupro se nagonu da ga uvuče u usta i sisa njeno meko, nežno meso. Umjesto toga, spustio ga je do nje, uživajući u kratkom kontaktu. Nisam razrok. Jesi kad me gledaš tako preko nosa. Zarežao je i gurnuo je prema gospodinu Lesaru. Nastavi sa svojim časom.
Charlotte se nacerila i ukrstila svojim očima pre nego što se okrenula. Promrmljala je nešto gospodinu Lesseru, što ga je nateralo da ozbiljno pogleda u Filipa, i usta su mu se krivila dok se trudio da se ne nasmeši. Na Filipov mrk pogled odmah je vratio pažnju na Charlotte. Još 10 minuta, vaša milosti, sigurno možete da savladate vežbu za još 10 minuta. Filip je rekao sebi da će biti dobar. Zaista, ovog jutra probudio se osvežen i obnovljen, spreman da počne sa novim pogledom. Čak i njegova povređena noga sasvim dobro zalečena preko noći. Odlučio je da će šarmirati Charlotte, da joj pokaže kako se promenio, kako može da se ponaša kao čovek kakav ona želi da on bude. Ali više se nije osjećao dobro i nije želeo da se obuzdava. Oholo je koračao po obodu sobe sa rukama iza leđa, a pogled je prikovao na Charlotte dok je ona studiozno ignorisala njegovo prisustvo. Začuđujuće, njeno izvođenje na harfi postalo je još gore. Uprkos očajničkim posljednjim rečima ohrabrenja gospodina Lessera, njeni prsti su mlatili po instrumentu, postajući upetljani sve dok se Filip nije uplašio. Uprkos očajničkim posljednjim rečima ohrabrenja gospodina Lessera, njeni prsti su mlatili po instrumentu, postajući upetljani, sve dok se Filip nije uplašio da će se ili osakatiti ili slomiti svaku žicu koja je ostala. Dovoljno. Gospodin Lesser je stao ispred harfe pre nego što bi mogla da posegne napred da ponovo pokuša. Charlottin pogled odleteo je do Filipa i on je video plamen besa i prkosa u njenim očima pre nego što je pogledala ponovo u gospodina Lessera. Možda ako bi njegova milost bila tako ljubazna da sedne ili da se udalji iz muzičkog salona, tako da mogu da se koncentrišem. Gospodin Lesser je gledao napred nazad između njih dvoje dok je ona vlačio svoje rukavice. Filip je zastao u svom kruženju po sobi kako bi stao iza Charlotte, namjerno dozvoljavajući da njegov dah zanjiše pramenove njene kose dok je govorio. Da li te moje prisustvo uznemirava, draga moja? Jedini odgovor koji je dobio bilo je ukrućivanje njene kičme. Vrlo dobro onda, sešću kao što si predložila. Dok je prolazio, rukom je okrznuo osjetljivu kožu na potiljku njenog vrata. Izabrao je najbližu stolicu, postavljajući je tako da se suoči sa njome. Harfa je skrivala od njegovog pogleda levu stranu njenog tela. Kako god, izgledalo je da gospodin Lesser nije bio spreman da nastavi čas i pored Filipovog dobrog ponašanja. Vratit ću se sljedeće nedelje. Morate vežbati, vaša milosti. Vežbajte dok vam prsti ne utrnu i dok vam ruke ne postanu teške. Očekujem veliko poboljšanje. Zatim, zbog toga što je gospodin Lesser iznad svega bio mudar i razborit čovjek, znalački se naklonio i dodao. Bilo mi je zadovoljstvo da radim danas sa vama. Nikada nisam imao tako divnog učenika. Okrenuo se prema Filipu i ponovo naklonio. Vaša milosti. Filip je nagnuo svoju glavu i gledao kako učitelj harfe odlazi, sve vreme se pretvarajući da ne primećuje Charlottino napeto zurenje. Konačno, kada je prošao ceo minut i mogao je da osjeti kako opipljiv dodir njenog mrgođenja počinje da ostavlja žig svojom vrelinom sa strane njegove vilice, okrenuo se ka njoj i podigao obrvu. Da, pokazala je prema njemu, pokret koji je trebao da znači da obuhvati njegovu stolicu i dva koraka prostora oko njega koji je se usudio da pomuti svojim opakim vojvodskim prisustvom. Njen zglob se trznuo sa znakom pitanja na njeno neizgovoreno pitanje. Pitao se da li je uopšte shvatila da su joj se usne napućile. Verovatno je tako. Postala je stručnjak u tome da muškarce dovodi do toga da se bacaju na kolena i ako išta može muškarca naterati da moli samo za jednim pogledom na njene usne. Pune i jedre,
koji izazivaju muškarca da izgubi razum samo da ih jednom okuse. Slabiji muškarac ne bi uspeo da se odupre takvom izazovu. On bi potrčao, hodao, možda čak i puzao do nje. Povinovao bi se svakoj od njenih želja i prohteva da bi zaposeo njena usta svojima. Filip nije bio slabić. Ako je bude ljubio, to će biti samo pod njegovim uslovima. Slegnuo je ramenima. Želim da budem bliže tebi. Vidiš li kako sam savestan muž? Charlotte je spustila ruku i smrkla se. Ja nisam Joana. Nije potrebno da mi pričaš takvu budalaštinu. Pretraživao je svoj rukav u potrazi za imaginarnom niti konca. Naravno, izvinjavam se. Pretpostavljam da sam se zaneo sa probom. Pogledao je uvis, pokušavajući da namesti svoj najneviniji izraz. Od načina na koji ga je posmatrala, kao da su rogovi i vile bile prirodni deo njegovog izgleda za taj dan, pretpostavio je da njegovi napori nisu bili uspešni. Što je bila prokleta sramota zbog toga što je tako želeo da bude dobar. Ali što ga je više gledala kao da je inkarnacija đavola, to su njegove misli postajale mračnije i opasnije. Njegovo telo počelo je da žudi pod buktinjom njenog pogleda. Čak ni opasnost od večnog prokletstva nije mogla da obuzda njegovu bujnu maštu od osmišljavanja novih grehova koji je hteo da izvrši. Sa njom. Na ovoj stolici. Na onoj stolici. Na prokletom podu. Iznad njega. Ispod njega, svuda oko njega. Ona je činila prokleto teškim biti džentlmen kada ga je izazivala sa tim sjajnim plavim očima i tim napućenim ustima. Mogao je biti sve osim džentlmena. Filipe! Usta su se pomerila. Charlotte, ljubavi moja. Njeni prsti lupkali su po stubu harfe. Verujem da je vreme da počneš sa prvom lekcijom. Ponekad je Charlotte zaista želela da Filip ima zelene oči. Ili plave oči. Ili, još bolje, stare, obične, smeđe oči. Nije bilo ničeg zastrašujućeg ili parališućeg kada osoba sa smeđim očima bulji u tebe. Ali sive. Ponovo je prstima lupkala po harfi. Namerni pokret kojim je nameravala da maskira svoju ruku, koja je podrhtavala pod tim intenzivnim sivim pogledom. Moja prva lekcija. Filip se nagnuo napred i Charlotte je htjela da spreči sebe da leđima pritisne svoju stolicu ili da gura glavu iza harfe gdje ne bi mogao da je vidi više. Molim te, nastavi. Ozbiljno očekujem tvoje instrukcije o tome kako da postanem bolji muž. Charlotte se podigla sa svog sedišta smireno, tako da on ne bi mogao da kaže kako deluje na nju. Stala je kod niskog stola i pokupila rukavice koje je odbacila kada je gospodin Lesser stigao. Bilo je glupo, zaista, ali iz nekog razloga nije se osjećala sasvim ranjivo sa Filipom kada je nosila rukavice. Okrećući se nazad ka njemu, podigla je prst. Prva stvar koju moraš da naučiš je kako da se ponašaš prikladno kada imaš goste. Ne smeš mi kada mi imamo goste. Charlotte ga je zajedljivo pogledala. Ti i Joana, ne mi. Ako treba da vežbam i da to uradim dobro, moraš da se pretvaraš da si ti Lady Grey. To je ono o čemu smo razgovarali ranije. U redu, zaškripala je zubima i podigla prst visoko u vazduh. Kada mi imamo goste, moraš se ponašati prikladno i pristojno. Filip je klimnuo svečano. Mogu biti veoma pristojan. Ignorisala ga je. Ne smeš oholo koračati po sobi. Oholo koračati? Naborao je obrve.
kao da si lav, a svi drugi tvoj plen. Stvarno misliš da oholo koračam? Moram da kažem, to je pravi udarac za moj ego. Pretpostavljam da izgledam baš opasno kada to radim. Charlotte je prevrnula očima i nastavila. Ne smeš ismevati svoje goste. Naše goste. I sigurno ne smeš ismevati svoju ženu. Misliš da ti ismevam? Uveravam te, draga moja, ja... Nije znao šta da kaže. Charlotte se kretila ka njemu i pljesnula ga rukom preko usta. Bilo je skoro komično način na koji su obrve pomerale gore njegovo čelo. Ili bi bilo da nisu te sive oči bile tako blizu i da nije mogla da oseti vrelinu njegovih usana koja je palila njen dlan kroz tanku tkaninu njene rukavice. I ne smeš nikada, ponavljam, nikada da prekidaš nekoga na način na koji to sada radiš. To je veoma nepristojno i pokazuje kako smatraš da si superioran u odnosu na one oko sebe. Mrmljao je nešto u njenu ruku i Charlotte ju je povukla. Da, zatražila je nestrpljivo. Ali ja jesam superioran u odnosu na skoro sve oko mene. Njegove oči sevnule su zabavljeno. Na kraju, ja sam vojvoda. Uzdišući, prekrila je lice svojim rukama. Počinjem da osjećam da pomažući tebi, Joani, činim ogromnu nepravdu. U najmanju ruku ti mi ni ne pomažeš. Nudiš mi pravila o tome šta ne treba da radim, ali mi ne govoriš kako da popravim svoje ponašanje ili šta bi trebalo da uradim umjesto toga. Charlotte je podigla glavu i zagledala se u njega. Ako nisi zadovoljan sa mojim instrukcijama i ja još uvek mislim da je cela ova ideja potpuno smešna, onda bi možda trebao da mi kažeš šta želiš da dobiješ od ovih lekcija. Filip se uspravio i okrenuo prema njoj, okrznuvši svojim zaglavcima njen obraz. To je bio gest tako ni nalik njemu, tako nežan i neočekivan, da je na njegov dodir Charlotte dah zastao u grlu. Znam kako biti vojvoda, rekao je meko. Znam kako se podrugljivo osmehnuti, kako zalediti čoveka u mestu. Znam kako biti grub i okrutan, kako manipulisati drugima da mi se počine. Svemu tome su me podučavali i ja sam to dobro naučio. Prstima je gladio njenu kosu kod slepočnica. Postalo mi je lako biti vojvoda. Nije mi poznato kako da budem muž. Prekasno je za nas, ali bih voleo da me naučiš. I do kraja našeg braka pokušat ću da ti budem bolji muž i ti ćeš mi pomoći da budem bolji muž mojoj sljedećoj ženi, kogod ona mogla da bude. Charlotte je podigla ruku, pažljivo sklonivši njegove prste sa svog lica. Blage reči i nežni dodiri bili su previše, a dolazili su od Filipa. Izgleda da si iskren. Njegove oči tražile su njene, pažljivo, ozbiljno, kao da mu je bilo potrebno da se uveri da mu ona veruje. Ozbiljan sam. Samo bi vrijeme moglo da kaže da li je to bila istina. Dobro je znala kako lako laži klize iz slatkorečivih usta. Ali sve što je bilo važno za nju upravo sada je da održi obećanje da će se razvesti od nje. Vreme će također reći po tom osnovu. Bila je budala što mu veruje, ali da li je imala drugog izbora? Mogla je ili da se pretvara da ga podučava kako da bude muž, sa mogućim ishodom da će sprovesti svoje obećanje. Ili je mogla da odbije i on bi mogao da je ostavi u Ruthven Manoru, zatvorenu na selu, bez bilo kakve nade za slobodom u doglednoj budućnosti. On se dobro poigrao sa njom. Bila je pion maskiran u vojvotkinju. Filip se pažljivo pomerio napred. Pretvaraj se da je gospodin Lesar još uvek ovde. U stvari, ovdje je 20 drugih gostiju koji su došli zbog recitala za harfu.
Postala si najbolja harfiskinja na svetu i svi su željni da te vide, da čuju kako sviraš. Nije mogla protiv sebe. Mali osmeh joj se trznuo na usnama zbog nestvarne slike koju je osmislio za nju. Ti i ja smo muž i žena, ali smo drugačiji ljudi. Srećni smo. Volimo jedno drugo. Pogledao ju je upozoravajuće. Njegove usne su se izvile. Nemoj da se smeješ. Charlotte je podigla ruke. Nikada. Nastavi. Tvoje izvođenje naravno je čudesno i ja sam ponosan što si moja žena. Hvališem se pred svim našim gostima. Odmahujući glavom, rekla je: bez hvalisanja. Filip se zagledao u nju. Ništa uopšte. Kakva je korist od toga da imam takvu ženu kao što si ti, ako ne mogu ni trunke? Dobro. Gurnuo je ruke iza leđa, a zatim mahnuo njima ponovo napred, pokazujući nekog imaginarnog gosta pored kamina. Lord Cohen te popreko gleda celo veče. Nastavljam da gledam u njega, ali on nije shvatio nagoveštaj. Počinjem da mislim da ću morati da ga otpratim iz prostorije uz pomoć Falona ili jednog ili dvojice slugu. I ako ne bude pristao, možda ću moći da ga ubedim na neki drugi, energičniji način. Uzimajući u obzir prazan prostor, Charlotte je bacila pogled u tom pravcu. Da li je čista slučajnost da je koristio ime jednog od muškaraca za koga se pričalo da je bio njen ljubavnik? Okrenula je glavu da pogleda u Filipa. Čak iako je njegov stav bio opušten, njegove oči sjele su posesivnošću, nikada tako na oprezu, nikada tako tajanstveno. Charlotte se borila da kontroliše drhtanje koje se kretalo duž njene kičme. Ili je Filip bio prokleto dobar glumac koji je uverio samoga sebe da je ljubomoran na drugog, čak imaginarnog muškarca, ili se nešto promenilo među njima. Nešto intimno, novo i sveukupno zastrašujuće. Ne, Charlotte je naterala sebe da izusti. Bilo bi prikladnije da ga potpuno ignorišeš. Ostani pored mene, donesi mi još jednu čašu šampanjca. Duhovito se šali sa gostima koji su nam usput. Dodirni moje rame, moju ruku, moj struk, nečesto i neupadljivo, ali dovoljno da pokažeš da pripadamo jedno drugom. Progutala je, poželevši da ima baš sada jednu od onih čaša sa šampanjcem. Da volimo jedno drugo, kao što si rekao. Filip je podigao obrvu. Tako se pravi muž ponaša kada imamo goste. Da. Pogledao je značajno preko njenog ramena. A što da radim, da tako kažemo, ako vrlo obdarena dama pokuša da privuče moju pažnju i namami pored tebe na stranu? Charlotte je istegla vrat da potraži mesto koje je pokazivao. Nekako je bilo veoma lako da zamisli Filipovu ljubavnicu bujnih grudi, Lady Harrington, koja ga priziva iza njenih leđa. Vratila je pogled na njega. Na prvom mestu dobar muž ne bi čak ni primetio da je druga žena veoma dobro obdarena. Misliš, slep muž? Charlotte je otkrila zube osmehujući se. Dobar muž, ponovila je. Onda ti od mene očekuješ da gledam u tebe i samo u tebe do kraja mog života. Suzila je oči ka njemu. Nešto u tonu njegovog glasa joj se učinilo sumnjivim. Da. Očekuješ da budem veran? Razvukao je zadnju reč, naginjući se ka njoj kao što je radio, i Charlotte se ukočila. Ali u zadnjem momentu, pre nego što su njegove usne mogle da okrznu njen obraz ili njeno uho ili njenu kosu, povukao se nazad, odmaknuši se od nje. Naravno, promrmljala je u njegova leđa, preterano svesna da je njeno srce prestalo da kuca
i da će povratiti svoje žestoko lupanje kada se uspostavi izvesna razdaljina među njima. A da li misliš da ako sam ja dobar, pravi, verni muž, da bi moja žena također bila dobra i verna? Da je imala bilo kakvog talenta kao glumica, izvela bi skeč pred Filipom baš sada, kao što je i on, sve po redu. I koristila bi tanki crni komad uglja da naznači ukočenost i napetost koja je očigledna u njegovom držanju. Pretpostavljam da se to odnosi na tebe i Joanu, a ne na tebe i mene. Pomerio je svoju glavu samo za malo, dovoljno da ona može da vidi njegovu snažno izvajanu područje brade. Sasvim tako. Onda si, ako si bio veran i kao što si rekao ranije, volite jedno drugo, tada mogu da zamislim da bi i ona tebi isto bila verna. Filip se zatim okrenuo okolo, njegov izraz bio je zagonetan. Govorio je dok je hodao prema njoj. Rekla si mi kako da se ponašam kada smo u javnosti, kada imamo goste. Ali šta je sa onim kada smo sami, Charlotte? Prišao je blizu, suviše blizu. Kako tada treba da se ponašam? Ili treba li ja uopšte da se ponašam? Instinkti su joj govorili da ode, da se udalji šepureći se, da koristi pokrete svoga tela da ga odvrati od bilo kakve nepoželjne namere koju je imao. Da li bi te dobar muž ovako dodirivao? Podigao je svoju ruku, nežno obuhvatajući dlanom njen obraz. Ili možda ovako? Drugu ruku je stavio na donji deo njenih leđa. Charlotte nije bila sigurna da li je nameravao da je privuče ka sebi ili da je zadrži mirno dok joj je prilazio bliže, ali odjednom nije imala prostora da diše, da se pokrene. Bio je tamo, svuda, okružujući je. Filipe, reci mi, Charlotte, kad bih bio dobar muž, da li bih te ljubio ovako? Charlotte je trebala da bude spremna. Poznavala je njegove poljupce. Koliko god da je želela da ih zaboravi u protekle 3 godine, oni su ostali sveži u njenim mislima, a sećanje na njih je proganjalo kada su neki drugi muškarci pokušavali da je poljube. Svakako da poljubac nijednog drugog muškarca ne može biti razarajući kao Filipov. Čim su njegove usne srele njene, morala je sebe da natera da ne osjeća ništa. Rekla je samoj sebi da je on zatekao nespremnu na obali reke i zbog toga se nije odmah povukla. Nije mogla da koristi taj izgovor sada. Znala je sa sigurnošću, dok su se oblaci gomilali na horizontu, da oluja dolazi. Znala je da će je poljubiti. Ali ipak bila je i dalje je iznenađena. Iznenađena što je nije opustošio i osvojio kako je očekivala. Bilo je bogate prinude u njegovom dodiru kada je prislonio njegove usne u mekanom, zavodljivom poljupcu, grickajući lagano njenu donju usnu, zadirkujući je sa lakim malim ujedima u uglovima njenih usana. Mogla je da osjeti čvrstinu njegovih usana. Jedna njegova ruka nalazila se na njenom obrazu, a druga je bila smeštena na leđima, dok ju je držao nepomično i nežno napadao. On je želeo. I jedini razlog zbog koga se nije povukla je zbog toga što je želela da ga uvuče. Van krutih granica vojvodskog ponašanja koje je titula nametala, pravo u svet gde vlada čista želja. Želela je da vidi čoveka koji ju je naučio da razdvoji emocije od strasti, da ga natera da kleči na kolenima zbog snage svoje potrebe. Moliće za drugi poljubac, za drugi dodir. To je bio razlog zbog koga mu je dozvolila da prekrije njeno lice sa mekim milovanjem njegovih usana. To je bio razlog zašto se držala mirno. Toplota njegovog tela je pržila njenu kožu, grejala njenu krv i usporavala njen puls u teškom, tromom pulsiranju. Da li ovako, Charlotte?
Filip je prešao svojim usnama preko njenog čela, zatim se spustio niz njene obraze. Da li je ovo pravilno kako suprug treba da ljubi svoju suprugu? Reci mi, Charlotte. Ne. Prošaputala je, zatvorivši oči, dok su njegova usta lebdela nad njenim zatvorenim kapcima, pritiskajući meki poljubac kao šapat. Ne. Njegov glas je bio dubok, dublji nego uobičajeno. Učinio je da ona želi da potone u njega, da ima taj somotni glas omotan oko nje, grub i senzualan. Bilo ju je drago što ju je čvrsto držao u svom zagrljaju, držeći je tako da nije bilo u mogućnosti da se nagne prema njemu. Njen um je znao bolje, ali njeno telo je bilo izdajničko. Ono je žudelo za njim. Ovo je bio čovjek koji je znao kako da utiče na njeno telo, kako da je natera da plače od zadovoljstva svojim veštim prstima. Prošlo je 3 godine, ali sećanje je još uvijek bilo tu. Uvijek je bilo tu. Povukao se držeći svoj pogled na njoj, pomerajući svoj palac po njenim otvorenim usnama. Njena krv je proključala. Pogledala ga je kada je pomerila svoj jezik napred, dodirujući njegov palac. Oči su mu sijale kada ih je spustio na njene usne. Dakle, da li je ovaj poljubac ispravan onda? Dodirni me, Charlotte. Spustio je svoju glavu dok im se dah mešao. Pokaži mi kako da budem dobar muž. Charlotte je čekala do posljednje sekunde, nakon što je pomerio palac, zatvorio je oči. Kada ju je poljubio, on je umjesto toga poljubio kažiprst koji je ona podigla do svojih usana. Njegove usne su bile samo centimetar da dodirnu njene. Njegove oči su se otvorile, bile su tako blizu da je ona mogla da vidi crne tačkice, tamne kao obsidijan, kako plutaju srebrnim bazenima njegovih zenica. Da li ovo znači da ne želiš da me naučiš? Pitao je dok je pomerao usne sa njenih prstiju. Pogodan suprug i njegova supruga će pokazati svoju naklonost jedno prema drugom u udobnosti njihove sobe. Filip se uspravi, ali ne pre nego što je pomerio njen dlan. On spusti svoje usne za drugi poljubac. Da li je to ono što želiš od muža? Pogodnost? Dobre manire? Charlotte je pocrvenela. Ja ne razmišljam o sebi, naravno, samo o dragoj Joani i ono što bi ona želela od muža. Trgnuo se kada je pomenula Joanino ime. Pokret je bio mali, skoro neprimetan, ali bio je tu. Da, naravno, Lady Grey. Charlotte se nasmejala. Da li si zaboravio na nju, Filipe? Mislim da ovo ne sluti na dobro za vaš predstojeći brak, to jest ako pristane na tvoju proševinu. Pristaće ona. Misliš? Charlotte je zastala sa strane, pomerajući svoje prste po ivici stolice pod izgovorom da proverava prašinu. Tvoja samouverenost je za divljenje, pretpostavljam, mada upućena na pogrešnu adresu. Cenim tvoju zabrinutost, ali ne brini zbog mene. Pogledala je u stranu. Možda sam zabrinuta za Joanu. Ako uopšte možeš da se setiš razloga za tvoje časove, to je zbog proklete haljine koju nosiš, zareže Filip. Čak ni svetac ne bi mogao da zadrži svoju zdravu pamet kada žena nosi haljinu kao što je ta. Nekako je izgledala mnogo skromnije pre nego što si obukla. Charlotte je pogledala dole. To je bila jedna od haljina za koju je Anne rekla da ju je Filip odabrao za nju i nije je vidjela nikada pre ovoga jutra. U stvari, bila je mnogo konzervativnija nego bilo koja haljina koja se nalazila u njenom garderoberu u Londonu. Ali raspravljanje sa njim oko stila njene haljine bilo je zabavno i ona ga je provocirala. Pučeći svoje usne, dunula je na nevidljive čestice prašine sa njenih prstiju.
Primi moje izvinjenje, Filipe. Nisam mislila da te provociram. Zaboravila sam da je prošlo. Oh, 4 ili 5 dana kako si imao priliku da posetiš svoju ljubavnicu. Nije rekao ništa. Posmatrala ga je kroz spuštene trepavice. On je stajao i dalje, ćutao. Nije ličio na kip, ali podsjećao je na predatora koji vreba svoji plen. Čekao je da ona napravi pogrešan korak, da kaže nešto što on može iskoristiti kao svoju prednost. Charlotte je prelazila svojom rukom po ivici stolice. Bila je to lepa, pristojne veličine stolica. Pitam se, šta će Joana misliti o tome što ćeš zadržati ljubavnice? Sumnjam da će biti iznenađena. Mnogi ljudi imaju ljubavnice zbog toga jer ne mogu da nađu zadovoljstvo kod svojih žena. Charlotte je zgrčila bradu zbog njegove tvrdnje da nije uspela da ga zadovolji. Koliko se dobro sećala prve nedelje nakon venčanja, u samoći i u plakanju, kada ga je volela i mrzela i sve u isto vreme. Znajući da dolazi kod nje kako bi konzumirao brak, a onda bi odlazio kod Lady Harrington. Gurnula je stolicu u stranu, krećući se prema njemu. Kako se usuđuješ? Nemam više ljubavnice. Charlotte se zamrzla na korak od njega. Oštar odgovor koji je pripremila zadržao se na njenim usnama i goreo duboko u njenom grlu. Nemam već 6 mjeseci ljubavnicu. Bio je pun iznenađenja ovih dana, zar ne? Počela je da aplaudira. Bravo, vaša milosti, bravo! Nije se pomerio, nije ni progovorio, samo ju je posmatrao. Charlotte je zastala. Nadam se da je to prikladan odgovor. Čekao si moj aplauz, zar nisi? Možda su sada čestitke na redu. Konačno, njegova usta su se iskrivila u uglu. Pomerio je glavu. Hvala ti, draga moja. Uvek mogu da ti verujem. Zastao je, zatvorio usta. Okrenuo se na petama i udaljio iz sobe, ostavljajući nedovršenu rečenicu i Charlotte da zjapi otvorenih usana za njima. Ne, ne tu, drugu. Filip je gurnuo ogrlicu natrag prema zlataru. Vrata su se otvorila iza njega, što je ukazalo da se još jedan grabljivac sa sela usudio da uđe u malu radnju i bulji u njega. Možda je bila greška što je došao u Hendley i Narden. Ipak, da je ostao još samo jedan trenutak duže sa Charlotte, on bi rizikovao njen prezir i kao budala ispričao bi joj sve. Sve svoje planove, izložene pred nju da ih osudi, samo zbog njegovog prokletog ponosa. Ne bi joj dozvolio da napusti sobu dok ne dobije njeno poverenje. Ne samo u vezi njegovih ljubavnica, već i zbog razloga zašto zadnjih 6 mjeseci nije bio ni sa jednom ženom. Zašto ju je oteo i doveo kući, u Warwickshire. Zašto joj je kupio harfu. Bilo je strašno i da razmišlja o tome. Možda bi čak poslao i slugu u svoj studio kako bi uzeo novi komad poezije koji je napisala njegova očajna duša, terajući ga da pokuša da piše. Naravno, ona bi mu se samo smejala, ili još gore, žalila ga. Nijedna od onih mogućnosti ranije mu nisu smetale, međutim, bio je svestan da se vraća na početak, zastrašujuće zaljubljenu nju, bez ideje kako da dobije oproštaj i natera je da ga opet zavoli. Možda bi vaša milost želela da vidi narukvice ili našu kolekciju prstenova ili možda broš? Imam jedan koji... Broš će biti u redu, Filip je rekao prekidajući zlatara. Čovjek je bio nizak i ćelav i celo njegovo lice drhtalo kada je govorio, od njegovih žbunastih sivih obrva do njegove mesnate brade. Što je još gore, izgleda da je mislio da što glasnije bude govorio,
to je bolje. Ne progovaraj dok ja ne budem to zahtevao od tebe. Da, vaša... Zlatarev glas je odmah utihnuo na Filipov žestok pogled, dok nije bio malo glasniji od šapata. Milosti. Filip je bacio oštar pogled prema starom matorcu konjskog lica i istom konjskom licu njegove ćerke, koji su posljednjih 5 minuta prilazili sve bliže i bliže, sve dok nije počeo da zamišlja da u njihovim dahovima osjeća miris sena i deteline. Bilo mu je potrebno samo da suzi svoj pogled, da bi oni zacvileli u očajanju i odmah poleteli iz radnje, skoro pregazivši jedno drugo u žurbi. Filip je ispustio nerazumljiv uzah i vratio svoju pažnju na Zlatara. Kažem, gospodine Spofort, da li vas njegova milost ne podsjeća na svoga dedu, Bog da mu dušu prosti? Na glas Lady Grey, Filip se ponovo nape. Naspram njega, Zlatar je zastao i pogledao Filipa. Zaista pljunuta kopija, draga moja. Okrenuo se i zablistao u pravcu Lady Grey. Baš pljunuta kopija. Filip je spustio svoju bradu i progovorio uglom svojih usana kako bi samo ona mogla da čuje. To bi bilo nepotrebno nisko, moja damo. Zlatar se savio i rukom izvadio nakit. Evo ga, vaša milosti, najbolji broš koji imamo. Filip baci očajan pogled prema kitnjastom komadu. Igra svih boja koje su se nalazile jedna pored druge, formirajući oblik pauna. To je bila užasna monstruoznost. Bio je veći i od njegove pesnice i plašio se da će svaka žena koja se usudi da otkopča kopču i stavi je na svoje grudi, odmah pasti licem napred od težine broša. Oh, kako je divan, Lady Grey je rekla pored njega. Prikladan poklon od vojvode, zar se ne slažete, vaše milosti? Filip je odbio da je pogleda. Zaista izvanredan, složit ćete se sa mnom, moja gospo. Zlatar je nastavio, dok je njegovo lice drhtalo od entuzijazma. Deda njegove milosti je jednom naručio sličan komad za svoju suprugu, mada je jedan bio još izuzetniji od ovog. Pogledao je gore u Filipov mrk pogled i onda je požurio. Naravno, ako vas ovaj komad ne zadovoljava, možemo napraviti jedan još ekstravagantniji nego komad koji smo napravili za vašeg dedu, ako želite, vaša milosti. Uzeću ga, rekao je. Paun koji se šepuri. Lady Grey je tiho promrmljala pored njega. Da li imate neke minđuše? Pitao je Filip. Nešto jednostavno, elegantno. Sjetio se kako su se Charlotine oči ljutito caklile tog jutra. Safiri možda. Zlatar je zamišljeno klimnuo glavom. Izvinite me na trenutak. On se nakloni i spotaknu kada je naleteo na gomilu kutija iza njega. Filip je zurio pravo napred. Vi grešite, rekao je tiho. Ja nisam uopšte kao moj deda. Lady Grey nije rekla ništa, samo je stajala pored njega i čekala da se Zlatar vrati. Nakon kratkog vremena Zlatar se vratio, svečano i utučeno. Moje izvinjenje, vaša milosti, ovdje su jedine safirne minđuše koje trenutno imam ovdje. Mislim da su možda premale. Otvorio je kutiju i otkrio 2 ovalna safira veličine suze. Mogu da sredim, da odem za London, to neće biti potrebno. Uzeću i njih također. O, vrlo dobro, vaša milosti. Nakon nekoliko minuta, Filip i Lady Grey su izašli iz Zlatare. Paket se nalazi u njegovim rukama. Lady Grey je prva progovorila. Nikada nisam bila oduševljena sa paunovima i safirima, znaš to? Ako se budeš odlučio da kupuješ nakit u budućnosti za mene, ja bih ti posavjetovala da izabereš bisere. Ili si odlučio da mi se ne udvaraš posle svega? Filip je nastavio da hoda, ne gubeći ni ritam koraka.
Njegove misli, međutim, odmah su otišle ka Charlotte i njenoj očiglednoj sklonosti da priča previše. Da li stvarno nameravaš to da uradiš? Hoćeš li se razvesti od nje? Čovek u livreji je stajao preko puta ulice, pored kočije. Njegova ramena su bila pogrbljena, dok su mu ruke bile opuštene pored tela sa strane. Pokušao je da bude nevidljiv, ali Filip nije bio prevaren. To je bio isti čovek koji ga je pratio do ivice Henley i Nardena, a zatim se vratio. Filip se smirio, okrenuvši se ka Lady Grey. Da li je to tvoj sluga? Pokazao je na čoveka koji je sagnuo glavu. Lady Grey je pogledala u pravcu čoveka, a zatim pogledala nazad ka Filipu. Da. Naredila si mu da me prati? Želela sam da razgovaram sa tobom. Nemoj to više da radiš. Ja nisam lisica za lov. Kada je krenuo da se okrene, Lady Grey ga je uhvatila za rukav. Prokletstvo, Filipe! Hoćeš li... U njenom napadu psovanja, Filip se okrenuo i suočio sa njom. Šta si rekla? Otvorila je svoje usta da odgovori, ali on je progovorio prvi. Nek sam proklet. Da? Ko da to nikada ranije nisam radila. Kada smo bili mlađi, ja... Zauzela si drugo mesto u takmičenju u psovanju, Filip je završio. Odmah posle Charlotte. Lady Grey mu je pružila usiljen osmeh. Osvojila bih i prvo mesto, ali ja nisam imala toliko sreće da imam 4 starija brata da me obrazuju. Nasmejao se. Taj zvuk ga je iznenadio, ali osjećaj je bio dobar. Spor i dubok, napetost u njegovim grudima je popustila, podižući njegovo raspoloženje. Charlotte je to učinila. Ona je pomogla da se ponovo smeje. To je čudno, ali ne mogu da se setim da si ranije psovala. Sa lica Lady Grey osmeh je nestao, njene oči su postale pažljivije, opreznije. Ne mogu da kažem da sam iznenađena, vaša milosti. Retko kada si obraćao pažnju na nekog drugog osim sebe. Uvek si bio više zabrinut šta drugi govore o tebi, a posebno stari vojvoda. Njen glas je postao mek, postao je blaži. Zašto ste kupili broš, vaša milosti? Filip je ignorisao njeno pitanje, sva njegova dobra zabava nestala je sa njenim kritikama. Kako ga je brzo osuđivala, a ona je bila ta koja ga je ostavila pre venčanja. Mislim da sam pogrešno procenio, moja lady. Oprostite mi. Podigao je paket koji je nosio ispod ruke i uzeo kutiju u kojoj se nalazio broš u obliku pauna. Gurnuo je kutiju prema njoj, nerado je dodirujući i primoravajući je da kutiju uzme u ruke. Vi ste daleko pronicljiviji i inteligentniji nego što sam vas smatrao. Uzmite broš i zadržite svoje prokleto mišljenje sa njim. Nije napravila pokret da ga uzme, samo je zurila u njega sa prekorom i podsmehom i prokleta bila sa sažaljenjem u očima. Ispuštajući kutiju, Filip je se oslobodi i sa zadovoljstvom vide kako je njena ruka krenula da ju uhvati pre nego što padne na zemlju. Prijatan dan, Lady Grey. Charlotte je pretražila biblioteke, dnevnu sobu, čak i Filipov studio. Ona je otišla toliko daleko da se šunjela oko spoljnih vrata njegove spavaće sobe, slušajući bilo koji zvuk pomeranja unutra. Bilo je neverovatno. Filip ju je ostavio samu u Ruthven Manoru. Prvi impuls ju je bio da odsedla Brionu i da na njoj odjaše do Londona, ali znala je da će ju uhvatiti, čak ako i pokuša da se sakrije, on će je pronaći. Vojvoda ima razne veze. Dokle god bude ostala u Engleskoj, nikada neće biti u mogućnosti da pobegne od njega. Jednom je razmišljala da ode za Ameriku, da preko okeana pobegne od Filipa i da pokuša da nađe Etana, ali obećala je svojoj najboljoj prijateljici, Lady Emmy Whitlock, da će čekati dok Emma završi trenutni roman. Onda bi otišle zajedno, a Charlotte nikada ne bi prekršila obećanje koje je dala Emmy.
Ona je bila jedina žena u Londonu sa kojom se sprijateljila uprkos glasinama o njenom razuzdanom ponašanju. Odbacivši opciju za bekstvo, Charlotte je odlučila da prati svoj drugi impuls, a to je da odješe do Nori Hilla i da otkrije da li se Joanin sluga vratio i da li je dostavio Filipovom advokatu pismo. "Zdravo, Skorpe!" pozdravila je Joaninog butlera kada je otvorio vrata. "Gospođice šef?" Umorne stare oči se raširiše i zaokrugliše kada je shvatio svoju grešku i on se zakašlja i ispravi sebe. "Vaša milosti, zadovoljstvo je vidjeti vas, prošlo je dosta vremena." Charlotte se namršti i napravi lak korak prema njemu dok se on povuka u stranu. "Ti si bolestan?" pitala je. "Zašto nisi u krevetu? Sigurno bi Joana postavila jednog od slugu da otvara vrata." On je pustio njenu ruku i pokušao da se ispravi. Lady Grey i Matthew su otišli u Henley in Darden, a Matthew je jedini kome veruje. "Matthew, znači vratio se iz Londona?" "Da, vaša milosti, pre nešto više od 2 sata. Charlotte se nagnula i spustila jedan poljubac na obraz starca. Sakrila je osmeh kada je primetila rumenilo na beloj koži. "Hvala ti, Skorpe. Sada idi i odmori se." Skorp je šmrknuo glasno, verovatno više kako bi negodovao nego što je bio bolestan. "Da, vaša milosti." Charlotte je bilo potrebno 5 minuta da stigne u Henley in Darden i locira slugu Matthewa. On je bio jedini čovek koji je stajao na ulici kao da je zamrznut, dozvoljavajući malom broju seljana da mile i prolaze pored njega. Ostavila je Brionu nekoliko metara dalje od njega. Dok je čekala da se Joana pojavi iz neke od radnji, primetila je kako je promenio svoj stav. Promena je bila mala, suptilno je prebacio težinu sa jedne na drugu nogu, ali to je bio prvi pokret koji je primetila za posljednjih nekoliko minuta. Pratila je pravac njegovog pogleda da bi pronašla Joanu i Filipa kako stoje na sredini ulice. Charlotte je rukama jače stegla Brionu za uzdu. Oni su na kraju krajeva uspeli da organizuju sastanak, uprkos svemu. Nije ni čudo zašto je Filip otišao tako iznenada. Bio je zabrinut da će zakasniti na sastanak sa svojom budućom ženom. I kako je Joana dobro odigrala ono što je Charlotte tražila od nje, njen pogled je gledao intimno u Filipa. Charlotte je zaustavila dah, ali isti je izgledao nemoguće glasno u njenim ušima kada je Filip povukao malu kutiju iz svoje ruke i pružio je Joani. Charlotte se okrenula. Brojala je brda dok je prilazila Ruthven Manoru. Brionine noge su se sigurno i suptilno kretale preko utabane zemlje i jesenje trave, preko dobrih puteva i kroz cvetna polja lavande. Mogla je da čuje svoje udisaje, koji su bili sve teži, pomešani sa upečatljivim zvukom Brioninih kopita. Unutra, napolje. Unutra, napolje. Bilo je stvarno smešno što se osjećala ovako. Ljubomora. Kao da Joana nije bila jednostavan odgovor na njene zahteve. Izgleda da Charlotte nije znala da je Filip bio zainteresovan za udovicu markiza. Bez obzira koliko je pokušavala da se pretvara prema sebi, svima, a posebno prema Filipu, saznanje da je njen brak bio potpuni promašaj još uvek boli. I boli kada ga vidi sa drugom ženom, čak ako je ona samo njegova ljubavnica, bol je bio oštar kao i uvek. Možda je to što ih je videla zajedno podsjetilo kako je naivna i glupa bila pre 3 godine, kada je verovala da je sve između njih bajka puna romantike. Ili je to ženski bes koji je terao da ga podsjeti da bez obzira na razvod, engleski zakoni su ih ipak primoravali da budu vezani jedno za drugo, čak i ako to potraje samo još nekoliko meseci. Bog neka joj pomogne, ona sigurno ne želi da veruje da postoji nešto u Filipu sa čim je zadivljena.
nešto što ju je još privlačilo kod njega, uprkos temeljnom saznanju koliko je hladno i proračunato kopile bio, hteo je da ona veruje da postoji nada i da on želi da se iskupi. Bez obzira kakav god razlog za tup bol bio, taj strašan bol je probadao visoko u grudima i Charlotte se to nije sviđalo. Tek kada je stigla do Rutherfordovih štala, shvatila je da je prestala da broji brda koja je prešla i njeno disanje je bilo i dalje isprekidano i ubrzano, pokušavajući da udahne vazduh između psovki. Jedan od konjušara se ponudio da uzme Brionu i da je odvede dole, ali Charlotte je odlučila da to obavi sama, bio joj je potreban neki posao kako bi se smirila. Kada je završila, krenula je da hoda prema kući, kada je uočila Filipa kako jaše prema njoj. Usporio je kada ju je ugledao. Kreten! Promrmljala je iz prekidanog daha kako se približavala Ruthven Manoru, odlučna da ga ignoriše. To možda nije bila odluka koja je preterano zrela, ali dođavola osjećala se bolje zbog nje. Malo pravednog gneva je dug put. Vaša milosti, pozvao je iza nje. Charlotte je frknula i nogom šutnula kamenčić koji joj se nalazio na putu, pretvarajući se da je u pitanju Filipova glava ili njegov mozak veličine graška. Vaša milosti. Uvek odgovarajući vojvoda, trudeći se da joj se uvek obrati formalno pred slugama, ali ona neće biti vojvodkinja od Rutenforda još dugo. Charlotte je duboko udahnula i zatvorila oči na kratko. Hvala Bogu na tome. Gromoglasno odzvanjanje kopita po zemlji nateralo je da opet otvori oči i da pogleda preko ramena. Nepoznati čovjek je projahao pored Filipa dok je sjahao sa svog konja i stao u blizini ulaznih vrata od kuće. Pre nego što je čovjek mogao da pokuca, Fallon je otvorio vrata i besno kroz odšklinuta vrata sumnjivo pitao stranca. Da? Imam poruku za vojvodu od Rutherforda, nastavio je. Od gospodina Humbert A. Jonesa, advokata. Charlotte je pogledala nazad u Filipa i vidjela kako je fiksirao svoj pogled na nju. Ja sam vojvoda od Rutherforda, Filip je rekao, prošavši pored Charlotte prilazeći gore do glasnika. Požurila je da dođe do njega. Ne bi se usudila da mu dozvoli da pročita pismo bez njenog prisustva. Ne bi mu pružila ni najmanju mogućnost da sakrije od nje šta god je pravni zastupnik rekao. Ako ju je prevario i poslao drugo pismo otkazujući svoj prvi zahtev za podnošenje molbe za razvod, ona bi znala za to. Vaša milosti, glasnik je sagnuo glavu i kopao po svom džepu na pojasu. Filip je uzeo pismo iz njegovih ruku i klimnuo Fallonu koji je na gospodarev dolazak zamahnuo i širom otvorio vrata. Daj mu 2 šilinga za njegov trud. Naredio je, a zatim prošao pored Fallona u hodnik. Charlotte je poskočila da održi korak sa njim. Zahtevam da mi dozvoliš da pročitam pismo. Filip nije usporio korak dok se približavao svojoj radnoj sobi, niti je okrenuo glavu u njenom pravcu, već je nastavio da hoda ukočenih i ispravljenih leđa. Hajde, Charlotte, ne mogu da se zamajavam ceo dan čekajući na tebe. Ona se već pripremila da moštro uzvrati ili odgovori podjednakom maštovitom psovkom, ali je shvatila da joj je potrebno dosta snage kako bi pretrčala put do njega. Naravno, do tog trenutka stigli su do radne sobe. Filip je otvorio vrata i pokazao unutra ispružene ruke sa pismom koje je bilo stegnuto između njegovih prstiju. Najdraža. Naljutivši se, prošla je pored njega, zastajući na kratko da bi zgrabila pismo iz njegove ruke. Vrata su se zatvorila, zalupivši se. Zarežao je iza nje, ali ona odplesala od njega. Slomila je pečat i odvila pismo. Žamor zadovoljstva ju je ispunio, dok je brzo pregledala šta je napisano u pismu. Njegova senka je pala preko nje. Daj mi pismo,
Charlotte je pogledala na gore. Zadržala je svoj pogled dok je ispuštala papir, dozvoljavajući da odleti na pod. Bojim se da ćeš morati da ga podigneš sa poda, rekla je slatko se smješeći. Filipove oči su se trznule ka tepihu, a zatim se vratile na njeno lice. Krivina njegovih usana podsjećala je na predatora, uopšte ne ono što je očekivala, a zatim se okrenula prema nizu prozora sa pogledom na travnjak. Charlotte se naslonila na okvir prozora i pretvarala se da se divi predelu, ali je zapravo proučavala njega ispod trepavica. Već se sagnuo da podigne pismo. Njegov izraz bio je napola skriven, napola izložen kasno popodnevnom suncu dok je čitao. A sve što je mogla da pomisli dok ga je posmatrala, bilo je to da je igra senki i svetlosti na njegovom licu bila poput maske povrh maske. Nije mogla da nasluti ništa od njegovih misli iz linije njegovog čela ili pažljive tišine sa njegovih usana. Posle nekoliko trenutaka tišine, kada su njegove oči prestale da se kreću, ali je i dalje glavu držao sagnutu, progovorila je. Izgleda da si održao reč. Tada je podigao pogled. Zvučiš iznenađeno. Nežno je slegnula ramenima. Uistinu jesam. Ti si ozbiljan čovjek, što nagoveštava nekom da si verovatno i pošten, ali iskrenost nije bila često deo tvog karaktera. Filozofija, draga moja, kako si postala obrazovana? Filip je ponovo umotao pismo i ubacio ga u svoj džep. Uvećao je razdaljinu između njih, pomerajući se da sedne na stolicu iza svog stola. Charlotte je pritisla dlanove na zid kada je prepoznala njegovo kretanje kao ono što je i bilo. Kao što kralj ima svoj tron, tako vojvoda ima svoj sto. To ih je oboje podsjećalo na njegov status kao njenog pretpostavljenog. Zurili su jedno u drugo preko sobe i nije mogla da se ne seti koliko ju je uplašio tog jutra. Kako je lako mogao da probudi želju za koju je ona radije pretpostavljala da je mrtva. I upravo zbog toga što su njegovi poljupci i dalje bili utisnuti u njenom sećanju, odlučila je da je to za nju veliki znak za uzbunu i oprez. Neće mu pružiti mogućnost da njenu žudnju ponovo iskoristi protiv nje. Filip je posegnuo u svoj džep i Charlotte je pomislila da će ponovo izvaditi pismo, ali umjesto toga izvadio je malu kutijicu. Spustio ju je na sto ispred njega i premestio ruke na drugu stranu. Moram da priznam, draga moja, začuđen sam da i dalje misliš tako loše o meni. Postao sam drugi čovjek, sećaš li se? Suzila je oči. Ti pokušavaš da se promeniš? Da, naravno. Vidjela sam te u Henley i Nardenu sa Joanom. Podigao je obrvu. Dao si joj kutiju. Filip se nasmejao, šarmantni, lagani smeh, onaj koju je doveo do ivice. Ljubomorna si, rekao je. Želela je da mu se nasmeje pravo u lice, smeh čuđenja, da je uopšte mogao da pretpostavi tako nešto. Umjesto toga, njen puls se ubrzao i morala je da prisili sebe da ne skrene pogled. Ne, nisam ljubomorna, odgovorila je, samo sam iznenađena. Nakrivio je glavu na stranu, pozivajući da priđe bliže. Nije se pomerila. Zašto si iznenađena? Znala si da nameravam da ju se udvaram. Zastao je. Možda si ti također želela poklon. Moja sloboda je sve što mi je potrebno. Uostalom, već si mi poklonio harfu. Ah, dobro. Pretpostavljam da sam jednostavno veoma darežljiv čovjek, zbog toga što sam imao nameru da ti kupim poklon, a zatim jedan i za Lady Grey. Njeno srce počelo je da lupa na te reči i iako je govorila sebi da on samo pokušava da kupi nastavak saradnje sa njom, odbilo je da se vrati u normalno stanje.
Zašto mora da se tako uzbudi kad Filip nastoji da joj pokloni nešto? Dobila je bezbroj poklona od drugih muškaraca tokom godina i ni jedan od njih nije doveo do ovakvog iščekivanja i nedostatka daha. Dođi ovamo, Charlotte. Stajala je kod prozora. Molim te. Možda je to bila dubina njegovog glasa u tom jednom slogu, ili možda činjenica da nije mogla da se seti kada je posljednji put rekao molim te. Prvo su njene ruke napustile zid, a zatim su se njene noge bešumno kretale preko tepiha dok nije stala ispred njega. Podigao je paket i pružio joj ga. Uzela je bez reči, njeni prsti kliznuli su preko njegovih. Charlotte je cepajući uklonila papir i pogledala dolu malu kutiju u svojim rukama, a zatim u Filipa. Znaš, neću te voleti više zbog ovoga. Ne, nisam ni očekivao da bi me volela, tiho je odgovorio. Držalo ju je radoznalo i podigla je poklopac kutijice. Malo su više uzdržani nego tvoji uobičajeni komadi, rekao je. Da, nije mogla da ga pogleda. Dok je harfa bila ispunjenje snova njenog detinjstva, male naušnice su nekako bile mnogo više intimne, kao da je tražio posebno ovalne safire, zamišljajući da ih ona nosi. Zašto si kupio ovo? Pitala je nežno. Nije rekao ništa, dok konačno nije podigla glavu i srela se sa njegovim pogledom. Filipe, nije znala šta traži, skrivenu poruku u njegovom pogledu, pogled ranjivosti, možda, ali sve što je našla bio je proračunati ocjej njegovih sivih očiju. Nadam se da ćeš nositi minđuše za našu večeru sutra uveče. Charlotte je zatvorila kutiju, grdivši sebe. Trebala je da zna do sada da uvek ima prikriveni motiv. Ti se drži svoje strane našeg dogovora, ja ću se također držati moje strane dogovora. Večera će biti vrsta testa da se vidi šta sam do sada naučio na tvojim časovima. Misliš na časovima za idealnog muža? Da, do sada smo bili sami. Sutra uveče imat ćemo goste i moraš da mi pomogneš da se pokažem u najboljem svetlu. Zastao je lupkajući prstom po vilici, a zatim se nacerio, smelo. A minđuše iznenada je ustao i krenuo napred ka njoj, oko stola, sve dok nije bio ne više od nekoliko centimetara udaljen od nje. One su jednostavno poklon za lepu ženu. Charlotte je podigla ruku do svoje obrve. Zašto, Filipe, verujem da osjećam malu slabost, takvo laskanje, takva ljubaznost. Da te pridržim? Podigao je pogled nagore, prateći kretanje njene ruke, i njegov izraz lica postao je odjednom ukočen. Zatvorio je oči dok ih je fokusirao iza nje. Charlotte spustila ruku i provirila preko ramena. Sve što je mogla da vidi je bio portret koji je visio na zidu iznad njegovog stola. Čovjeka čije su se oči podudarale sa tragovima u njegovoj crnoj kosi. Njegovo lice bilo je čvrsto i oivičeno i imala je isti osjećaj neugodnosti koji joj je milio po koži, a koji je osjećala kad god bi ga vidjela dok je bila dete. Stari vojvoda, Filipov deda, pogledala je nazad u Filipa. Uvijek je izgledao prilično zastrašujuće, zar ne? Njegova pažnja nije se pomerala sa slike. Zaboravio sam da je tu, rekao je, a glas mu je bio tih i udaljen, skoro kao da nije shvatao da je ona još uvijek u radnoj sobi. Charlotte se polovično nasmejala. I ne samo tu, već i u salonu za primanje, muzičkom salonu, u trpezariji. Da ne spominjem moju spavaću sobu. Ne mogu da ti opišem kako je neugodno pokušavati da zaspim dok on bulji dole u mene.
Tek tada se Filip fokusirao na nju. Mala krivina se pokazala u uglu njegovih usta. Mogu da zamislim. Možda se ne sećaš, ali takođe postoji još jedan portret u mojoj spavaćoj sobi. Nakon njegove smrti, nedeljama nisam mogao da zaspim. Bio sam ubeđen da će njegov duh izaći iz slike i proganjati me. Okrenuo se obazrivo se krećući, ali je Charlotte primetila da je to bilo dovoljno tako da ne bi morao dalje da gleda u portret iza njega. Nije bila sigurna zašto, ali se odjednom osjetila zaštitnički prema njemu, mladiću kakav je nekada bio. Pomerila se polako bliže sve dok im se ruke nisu dodirnule. Pogledala je sa njime ka drugom kraju sobe, u malu vatru koja je gorela u središtu, odbrana protiv hladnoće na tamnom nebu. Uvek je visoko mislio o sebi, zar ne? Pitala je. Da. A zatim, nakon kratke pauze, kao da se osjetio obaveznim da joj da objašnjenje, dodao je. Bio je vojvoda. Ti si također vojvoda, ali nisi onakav kao što je on bio. Čak i dok je to izgovarala, došlo joj je kao iznenađenje. Znala je kakav je tip čoveka Filip bio, sebičan i manipulativan. Stari vojvoda bio je isto takav. U prošlosti nikad ga ne bi branila. Radije je tvrdila da su izrađeni od istog materijala. Ali sada su postojale razlike. Možda se Filip promenio, uprkos njenom početnom nepoverenju. Letimično se nazirala ljubaznost i toplina, pravi humor i darežljivost, da čak nije mogla ni da se seti da je to videla u vreme kada joj se udvarao. O, bio je on naočit tada i pažljiv, ali ni blizu kao običan smrtnik. Filip je ispustio neraspoloženi zvuk, nešto što bi drugi pogrešno protumačili kao cerekanje. Kako god, Charlotte je prepoznala šta je to, upozorenje njoj i celom svetu da ne prilaze bliže, da ne pokazuju simpatiju za čoveka kome ništa od toga niti je potrebno, niti to želi. Privukla je obe ruke do kutijice ispred nje, u kojoj su se nalazili elegantni safiri. Hvala ti za naušnice, rekla je. Osjetila je da je slegnuo nasuprot njoj. Kao što sam rekao, to je jednostavno bio dar za lepu ženu. Charlotte je klimnula, iako je mislila da on to nije video. Zatim je, bez ijedne reči, prošla pored njega i napustila sobu. Da je bio preterano osjetljiva vrsta čoveka ili pesnik, što Bog zna da on nije, pomislio bi da je odnela njegovu dušu sa sobom. Zagledao se za njom u prazna vrata, razmatrajući da je pozove da se vrati, da ga ne ostavlja samog. Ona bi se vratila i rekla bi mu tim nežnim glasom da nije poput njegovog dede. Uzeo bi je u naručje, zdrobio bi svojim ustima njene i pretvarao se da je u pravu. Nikada ne bi priznao da je znao da ona greši. Uprkos onome što je rekao Lady Grey u Zlatari, Filip je smatrao da nema iluzija o sebi, o tome ko je on i ko nije. Bio je vojvoda baš kao i njegov deda. I bio je prokleto dobar zbog toga što ga je stari kučkin sin dobro podučio. I baš poput osmog vojvode od Rutherforda, Filip bi učinio šta god je neophodno da bude po njegovom. Snažno kucanje čulo se po drvenom okviru vrata i on se uspravio. Uđite. Fallon se pojavio, naklonivši se čim je stupio u sobu. Zatvori vrata. Čim se uverio da imaju privatnost, dao je znak butleru da se približi. Dao si 2 šilinga glasniku kao što sam naredio? Da, vaša milosti. Fallon je izvukao drugo pismo iza svog kaputa. Ovde je drugo pismo. Veoma dobro.
Filip je uzeo poruku i sklonio je. Čekao je dok Fallon nije nestao i zatvorio je vrata za njim pre nego što je ponovo seo za svoj sto. Pismo je bilo kao što je i očekivao. Gospodin Jones je potvrdio da je primio Filipovo drugo pismo u kome se poništava njegov zahtev za razvod od Charlotte. Također je pisao o njegovom olakšanju po dolasku drugog pisma jer je strahovao da vojvoda postavlja sebe pred katastrofalni skandal. Filip se smrknuo. Ivice pisma gužvale su se u njegovoj ruci. Dođe vola sa skandalima. On je samo želeo Charlotte. Nakon brzog pregleda ostatka pisma, prešao je sobu do kamina i bacio ga u vatru. Vreme će pokazati da li je njegova opreznost u poništavanju direktive za molbu bila neophodna. Ako bude uspešan u udvaranju Charlotte kao što je planirao, neće biti potrebno da ona zna da nikad nije nameravao da se razvede od nje. Charlotte nije sumnjala da Filip pokušava da je uguši. Nakon godina nošenja najskandaloznijih haljina koje je mogla, shvatila je da joj kruta haljina od tafta, dugih rukava i visokog okovratnika neće ostaviti mesta da se kreće, a kamoli da diše. I ne samo to, već je jednom ili dva puta u proteklih nekoliko minuta bila sigurna da ga je čula kako se kikoće. Ali svaki put kada bi pogledala na stranu, on bi obično gledao u sat u blizini. "Siguran sam da će uskoro biti ovde," rekao je sa tračkom osmeha. "Da li sam spomenuo večeras kako veoma dobro izgledaš?" Podigla je vrh brade uvis, delimično zbog toga da se oslobodi tesne tkanine koja joj je grebala po vratu i delimično da pokaže ravnodušnost. "Tek treba da spomeneš ko će biti naši gosti ove večeri. Nadam se da nisi pozvao Joanu. To bi bilo sasvim neprijatno." "Ne, Lady Grey nije pozvana. Pretpostavljam da sam trebao da te upozorim." Bat konjskih kopita i zveckanje konjske opreme dopiralo je s polja i oboje su ustali na noge. Filip je prešao preko sobe kako bi stao pored nje. "Trebao sam ranije da ti kažem, ali nisam želeo da se uznemiriš." Ugurala je prst unutra duž kragne. "Zašto bih trebala da se uznemirim? Ako sam ljuta, to je zbog toga što si me naterao da obučem ovu užasnu haljinu. Dakle, od ove noći pa nadalje, šta oblačim i šta ne oblačim, nema ništa sa našim dogovorom. Izbacit ću svaku od..." "Oprosti mi." Filip je uhvatio njenu ruku i stegnuo je. "Samo sam želeo da pomognem." Njegov izgovor naterao ju je da se zaljulja i da svojim očima potraži njegove. "Šta si?" "Tvoja porodica, Charlotte." Šapno je promuklo i ispustio njenu ruku kada je senka zasenila ulaz u salon za primanje. Fallon se naklonio sa kitnjastim mahanjem. "Plemić Sheffield, gospođa Sheffield i gospoda Roland, Nikolas i Arthur Sheffield." Kada je zakoračio na stranu, srce ju je sišlo u pete takvom brzinom da je umalo iskočilo iz nje. "Filipe," prošaputala je, izbezumljeno tražeći prstima nešto za što bi se mogla držati. Uhvatio je njenu ruku i nežno je položio preko njegove. "Ovde sam," odgovorio je tiho. "Sve će biti u redu." Toliko je želela da mu veruje, jednako kao što je želela i da ga udari, što je dogovorio celu stvar. Ali plašila se da čak i pored prikladne haljine i elegantnog kompleta naušnica, njeni roditelji će sigurno videti opremu koja dolikuje nekadašnjoj dami, koja je postala uprljana žena. Prva je u sobu ušla njena majka, koju je pratio blizu njen otac. Koža ispod očiju njene majke bila je tamna, njeni obrazi upali, iako pogled na njenu figuru govori da to nije od gladi, već od tuge. Nije bilo tuge u očima njenog oca, već samo isti, plamteći bes,
Njegove obrve su neprekidno ukošene. Charlotte je progutala i slabo im se osmehnula. Zdravo, mama. Zdravo, tata. Charlotte, draga, rekla je njena majka, a zatim skrenula pogled. Njen otac pročistio je grlo i pogledao smrknuto prvo Filipa, a zatim nju. Charlotte. Filip je drugom rukom prekrio njene ruke i umjesto da ih odbaci, nikad nije bila zahvalnija za njegovo snažno, čvrsto prisustvo. Roland, Nikolas i Artur su se vukli iza njihovih roditelja, svaki se izrazom na licu koji je ukazivao da bi radije bili u paklu. U nekom trenutku nervozno golicanje se prikralo iz njenog grla i dok je zurila u jadna lica svoje porodice koju je volela, koja ju je tako dugo nedostajala, nije mogla da se uzdrži od smejanja. Ovo je, naravno, nateralo njenog oca da još više zuri besno u nju, usta je nepoverljivo skupio. Jesi li to naučila u Londonu, Charlotte, da se smeješ svojim roditeljima? Ne, tata, odgovorila je i morala je da prekrije usta koja su malo štucala. Bilo je neverovatno. Osjetila se kao da ponovo ima 8 godina, pripremajući se za još jedno šibanje i predavanje o tome zašto dobre devojčice nisu pevale u crkvi. Posebno ne dok propoved još traje i posebno ne takvu pesmu kao što je Bessie's Flying Skirts. To ju je teralo da se ponovo nasmeje, ali čak i više, to ju učinilo da poželi da zaplače. Hoćemo li da krenemo na večeru onda? Pitao je Filip, spašavajući je u pravom trenutku da se ne bi bacila u očevo naručje i zagrlila ga. To je bilo veoma lepo od njega i nije bila sigurna kakav bi njen prijem bio ako se ponaša tako impulsivno. Tišina je ispunila trpezariju. Charlotte se primakla bliže Filipu. Upamti, ja sam ovde. Prošaputao je pre nego što su se razdvojili da sednu na suprotnim stranama stola. Trebala je da se oseti ugodnije na njegove reči, jer je on bio taj koji ih je pozvao. Ali nije. Dok je sluga iznosio napred prvo jelo, pitala se kakav je svet to postao kada ona i Filip više nisu bili neprijatelji, već su nekako stvorili krhku odanost. Nije joj promaklo da je smestio njene roditelje kod njegovog kraja stola sa Nikolasom u sredini i Rolandom i Arturom sa jedne i druge njene strane. Također joj je bilo drago zbog ljudskog štita koji su predstavljala njena braća kako bi zadržala njene roditelje, kako joj ne bi suviše glasno pretili. Charlotte dugo nije mogla da skloni pogled sa prazne stolice preko puta Nikolasa. To mesto trebalo je da bude Etanovo. Kašike su zveckale u napetom stalnom ritmu po činijama. Jedini zvuk koji je mogla da čuje u pozadini bili su uzdasi njene majke i negodovanje njenog oca. Njena braća, inteligentni muškarci kakvi su bili, mudro su držali svoje glave spuštene, zureći fascinirano u svoje supe. Srela je Filipov pogled dole niz sto. Na upitno podignutu njegovu obrvu slegla je bespomoćno ramenima. Kratko je klimnuo i okrenuo se prema njenom ocu, mrmljajući nerazumljivo pitanje. Njen otac lupio je šakom o sto. Charlotte je skočila. Prokletstvo! Ovde smo, zar ne? Šta još očekujete? Filip je odgovorio pažljivo da i ona jednako može da čuje. Možda malo uljudnog razgovora bilo bi najbolje. Zar se ne slažete, gospođo Sheffield? Prekinuta usred uzdaha, njena majka je trepnula na šarmantni osmeh koji joj je upućen. Charlotte je mogla dobro da razume njenu reakciju. Čak i gledano iz profila, izvijene Filipove usne delovale su na nju i njeno srce je zalupalo. Da, vaša milosti, to bi bilo najbolje, odjekivale su reči njene majke.
Odlično, Filip je rekao i uhvativši Charlotin pogled, namignuo joj je. Kao i kada joj je prvi put namignuo, uhvatila je pokret sa iznenađenjem. U narednih nekoliko sati i tokom još 7 jela, razgovarali su o uobičajenim i ovozemaljskim temama o svakodnevnom životu. O koristi kiše ovoga leta i o poplavi prošle godine, o staroj gospođi Carlisle koja je konačno umrla u maju i također o omladini koja napušta selo u potrazi za boljim zaposlenjem i uzbuđenje u Londonu ili u bližem Birminghamu. To je bila naduvana, izvučena tema, puna čudnih pauza, naglih pogleda bacanih sa oba kraja stola. Ne spominjući šta je bilo učinjeno u prošlosti, niti o Etanu, niti o bilo kakvim glasinama koje je njena porodica čula ili nije čula o tome kako se ponašala u protekle 3 godine, zbog čega je Charlotte bila zahvalna. Na kraju, svi su gledali i čekali dok je Arthur pažljivo i mukotrpno uživao u ostatku svog krema od ananasa, očigledno nesvestan nestrpljivog pročišćavanja grla koje mu je upućeno. Bila je u iskušenju da dosegne preko i da ga sama skloni, toliko zabrinuta zbog toga da se to jelo završi. Konačno, kada je Arturova kašika posljednji put iskliznula iz njegovih usta, Filip se okrenuo prema Charlotinom ocu i rekao: "Gđa. Sheffield je spomenula da vas giht užasno muči kada počne kiša. Šta kažete, hoćemo li da ostavimo portu i cigare za neko drugo veče, plemiću?" Zamahnuo je glavom prema Filipu, a zatim prema svojoj ženi i onda opet nazad. "Giht? Ja ne." Filip je suzio oči. "Ja?" Njen otac dopustio je da ostatak njegove rečenice ostane u vazduhu. Lice mu je pocrvenelo čak do vrhova ušiju. "Da, vaša milosti, noge me večeras baš dosta muče. Možda kao što ste predložili, bilo bi bolje neke druge večeri." Učtiv osmeh prešao je preko Filipovog lica i podigao se, signalizirajući drugima da ustanu sa njime. "Onda ćemo se oprostiti od vas." Premestio se u salon za primanje i čekao da Fallon donese šal gospođe Sheffield. Charlotte i Filip stajali su blizu kamina dok se njena porodica sjatila pred ulaznim vratima. Kada se Fallon pojavio, Charlotte je progutala posljednju nervoznu knedlu u svome grlu i zakoračila napred. "Mama, tata, molim vas." Namjeravala je da traži njihov oproštaj, ali nakon očevog hladnog pogleda i dok se njena majka sklanjala od njenog pogleda, zauzetošću svojim šalom, poklekla je. Umjesto toga pomerila se do svoje braće. "Rolande." Privukao ju je u medveđi zagrljaj. "Loti." Prošaputao ju je na uvo. "Daj im vremena." Klimnula je i povukla se nazad. Tamo su bili Nikolas i Artur, čekajući da je zagrle. Nikolas ju je razbarušio kosu dok ju je puštao. "Nedostajala si nam," rekao je Artur kada je došao njegov red da je zagrli. Dok je spuštao svoju ruku sa strane, Charlotte je pogledala preko, puna nade, tražeći roditelje. Nisu više bili na ulazu. A kada je izvirila iz salona za primanje u hodnik, mogla je da ih vidi kako hodaju prema prednjem ulazu. Okrenula se nazad prema svojoj braći i pokušala da se nasmeši, ali je to ispalo jadno. "Tata se kreće neuobičajeno brzo uprkos njegovom gihtu." Nasmejali su se učtivo, ne susrećući se sa njenim očima, a zatim su se pozdravili. Onda su i oni također napustili salon za primanje. Oslonila se na okvir vrata, ne mogavši da odvoji poglede sa njihovih leđa dok su se udaljavali. Još uvek nije mogla da ih pozove da se vrate ili da je sačekaju kako bi sa njima mogla da ide u Sheffield's House. Izgledalo je da ne pripada nigde.
Charlotte je zatvorila oči kada je Filipova ruka okrznula pozadinu njenog vrata, duž ivice visokog okovratnika. Bila si veličanstvena večeras. Njegov glas bio je tih i umirujući, bio je melem za njeno povređeno srce, dok je prstima povlačio zalutale pramenove njene kose koji su ispadali iz frizure. Još jednom nije pokušala da ga se otarasi. Nije bila ni samouverena, ni odvažna, već je stajala ukočeno i tiho pod uticajem njegovog nežnog dodira. Upijala je njegovu snagu i toplinu koja je isijavala iz njegovih prstiju na njenu kožu, muževni miris sapuna i kože koji se provlačio kroz njene nozdrve i opijao joj krv. Uzdahnuo je i ubrzanim dahom prelazio duž njenog uveta, skoro poput milovanja. "Shvatam da si ljuta," rekao je. "Gilpin mi je rekao da nisi išla da ih vidiš od onog dana. I ja sam pomislio." Njegovi prsti umirili su se na njenom vratu i povukao je ruku. "Želim da se izvinim, Charlotte. Da ti pravo kažem, mislio sam da će biti mnogo bolje nego što je bilo. Nisam shvatio koliko tvrdoglav, potpuno tvrdoglav." "Nemoj!" uzviknula je. Njen ton bio je oštriji nego što je nameravala. Okrećući se, podigla se na prste i brzo ga poljubila u obraz. Ljuljala se još koji trenutak, duže nego što bi trebalo, udišući miris njegove kože, iskušavajući sebe njegovom blizinom. Konačno prisilila je svoje noge da se udalje. "Nema potrebe da se izvinjavaš. Večeras si, Filipe, bio odličan muž." Zatim, pre nego što bi mogao da upropasti trenutak, zbog toga što je znala da bi to mogao ako ostane, i pre nego što je vrele suze iz očiju izdaju, okrenula se i pobegla iz sobe. Pre 6 mjeseci, 3 nedelje i 2 dana. Tada je Filip počeo da se brine za svoj razum jer je shvatio da želi svoju ženu. U početku je bio zapanjen, nakon svega oni jedva da su razgovarali. Možda kada je dan bio dobar, oni bi, dok su se mimoilazili na vratima odaje za ručavanje, promrmljali uljudan pozdrav, a zatim nastavili odvojenim putevima. U početku nije obraćao pažnju na privlačnost koja je rasla. Ako bi produžio svoj doručak za par minuta i odložio polazak na jahanje, samo da bi je dočekao i proveo par nemih trenutaka sa njom za stolom za obedovanje, to nije bilo zbog nje, već je jednostavno bio previše gladan da bi ranije ustao. A kada je počeo da dolazi ranije kući, obično u vreme kada bi primala posetioce u salonu za crtanje, to je opravdavao time da je želeo da vidi kakav tip ljudi ona dovodi u njegovu kuću. Čuo je glasine o običnim radnicima sa dokova, glumcima, stranim trgovcima, a da ne spominje beznačajne vikonte i grofove. U početku je govorio sebi da je usamljen. Nakon svega, čovjek blizu 30. godine i počinje da misli o porodici, ustaljenom životu i o jednom ili dva deteta koji bi nastavili ponosnu lozu Rutherford. Ali ni jedan izgovor koji bi mogao da smisli nije mogao da objasni zašto je odjednom opčinjen njom. Sama činjenica da je Filip namjerno istraživao sve detalje Charlotinog društvenog kalendara je dovoljno smešna. Ali sada je pokušavao da je izmanipuliše, da provede više vremena sa njim nasamo. Bio bi zabrinut svojim ponašanjem da mu pažnju nije skretalo ubrzano lupanje srca kada je sluga otvorio vrata kočije da Charlotte uđe. "Dobroveče, draga moja. Ideš na zabavu kod Livingstonovih?" Naglo je uzdahnula, zadržavajući vrisak u grlu, dok joj je pogled poleteo ka njegovom uglu kočije. "Vaša milosti, kakvo omalovažavanje stisnute u te dve male reči. Odlično odrađeno." Vrata su se zatvorila za njom
i Filip joj je pokazao na sedište suprotno od njegovog, dok mu je telo neželjeno reagovalo na miris jasmina koji se širio od nje. Isti taj miris je udisao sa njene kože u noći njihovog venčanja, topao i mek, kao i koža pod njegovim rukama. Požuda. Bilo je to iritirajuće osjećanje, naročito u kombinaciji sa Charlotom. Pomislio sam da bi mogli zajedno našom kočijom do Livingstonovih, umjesto da jedno od nas koristi gradsku kočiju. To je bilo opravdanje koje je izmislio za sebe i zabavljalo ga je da je izgovoreno naglas zvučalo jednako bedno kao i u njegovim mislima. Koliko god to bilo čudno, on je jednostavno želeo da bude nasamo sa njom. Nije mogao da objasni taj svoj nagon, nije imao razloga da se tako osjeća i nije znao kada se tačno pojavio, ali je svejedno sada bio prisutan. Čekao je, pitajući se da li će izaći iz kočije pre nego što krene, ali ona nije mrdala. Kako želite, rekla je i osim blagog stezanja njenih usana, njena mržnja je bila dobro skrivena. Okrenula je glavu i zurila kroz prozor, bez obzira što je noć bila tako mračna da van kruga osvetljenja koje su bacale lampe na kočiji nije se ništa moglo vidjeti. Iako nije planirao da čitavih 15 minuta do vile Livingstonovih bude ignorisan, Filip nije znao šta bi joj rekao. Izgledalo je kao da jedine reči u čitavom vokabularu između njih mogu biti razvod, skandal, preljuba i etan. Sedeo je ukočeno dok su točkovi kočije tandrljali niz ulicu i nije mogao da skrene pogled sa nje. Bila je prelepa, a više bi voleo da je bila ružna. Lakše bi je ostavio, a ovako, posesivnost koja se javljala na samu pomisao njenim ljubavnicima ga je zabrinjavala. A možda ne bi trebalo, ipak ona je još uvek njegova žena. Možda ga je upravo ta njena pobuna privukla. Uzimala je ljubavnike, a zatim se smejala u lice društvu. Bila je to čudna hrabrost, ali svejedno hrabrost. Slabija žena bi se povila pred njim, otuđila postiđena onim što je uradio, ali ne Charlotte. Ona je bila odlučna u tome da ga natera da potpiše zahtev za razvod. Znala je šta želi i bila je dovoljno jaka da nastavi sa svojim planovima, čak i kada je on zanemario glasine i skandale koje je pravila. Nije mogao da je poštuje zbog toga, ali sa druge strane nije mogao da negira izvesno divljenje zbog načina na koji mu je prkosila. Požuda i divljenje. Nije mu se sviđalo ni jedno od tih osjećanja koja su rasla u njemu. Okrenula je glavu ka njemu. Šta hoćeš? Želeo je da je mrzi onoliko koliko ona mrzi njega, ili još bolje, da se vrati svom pređašnjem ponašanju kada ju je prosto ignorisao. Sve je bilo bolje od ove iznenadne svesti o njoj, ove skoro pa opsesije time da zna svaku njenu misao, svaku njenu emociju. Filip je pokušao da opusti svoje telo. Slegnuo je ramenima. Ništa. Zašto zuriš u mene? Podiže obrvu rugajući se. Gde bi drugde gledao? Ona uzdahnu poraženo i taj zvuk je bio tako sličan onom uzdahu koji bi pravila kada bi je iznervirao Ethan da se skoro nasmejao. Ali suzdržao se pre nego što je osmeh dospeo do njegovih usana. Naterao je sebe da misli o njoj kao o strancu, ženi koju nije znao pre Ethanovog i Joaninog neuspelog bekstva. Zar je sada dozvolio sebi da je vidi na drugi način? Da li je zbog toga sada želi? Njegov bes prema Ethanu i Joani nije izbledeo, ali Charlotte, ona nije zaslužila. Filip otera te misli iz svoje glave.
Šta je bilo, bilo je. Čak i da želi, ne može da promeni prošlost. Ona ponovo okrenu glavu od njega i Filip nastavi da zuri u nju. Nosila je plavu haljinu, tako svetle boje da je blistala poput sunca i u ovom ponoćnom času. Dijamantska ogrlica joj je okruživala vrat, ležeći na početku njenog grla. Prostranstva kože boje slonove kosti ispod blistavih dijamanata i poveliki izraz njene haljine izazivao je njegov pogled da luta. Filip je u sebi kleo svoj manjak kontrole, čak i dok je dozvoljavao svom pogledu da luta. Dok je gledao, njeno telo se suptilno pomeri, iznenada grudi joj se podigoše naviše i on je znao da je postala svesna gde je njegov pogled počivao. Iako joj je glava i dalje bila okrenuta ka prozoru, znao je da je planirala da ga izaziva. Ne, to je ipak njegova mašta, njegov um obuzet ludom požudom, grozničav od želje. Bože, kako ju je želeo! Kočija je usporila. Stigli su do rezidencije Livingstonovih. Dok su čekali da vozilo stigne do prednjeg ulaza vile, u nizu ostalih kočija, Charlotte je ponovo progovorila. Prošlo je mnogo vremena od kada smo zajedno prisustvovali nekom događaju. Njen glas je odražavao dosadu i to je učinilo da se Filip osjeća još više frustriranim. Nadam se da ne očekuješ da plešemo. Ne, kao što sam rekao, želeo sam samo da podelimo kočiju. Ne moramo da provedemo više ni trenutak u društvu jedno drugog. To su sve bile prave reči i on nije stvarno mislio ni jednu od njih. Želeo je da svaki ples bude njegov. Mrzeo je sam u pomisao da pleše sa drugim muškarcima. Odlično, ona reče i dobaci mu izazovan pogled. Sigurna sam da me Lord Cullen već čeka. Kočija se zaustavila. Filip se borio da sačuva svoju prisebnost, nenaviknut na ovo osjećanje ljubomore. Pre nego što je otišla, rekao je. Hvala što si mi rekla. Ipak, podsjetio bih te da, iako me prevariš sa svakim čovekom u Engleskoj, ja ti ipak neću dati razvod. Njene afere su bile jedna stvar, uvreda njemu lično, ali razvod bi bio sramota za vojvodstvo Rutherford. Zatim, tu je pitanje požude koju je osjećao. Ne bi mogao tako lako da je zavede kada bi bila slobodna od njega. Njen osmeh je uvenuo. Ne razumem te. I ne treba da me razumeš. Jer Filip je razumeo i to je bilo ono što je važno. On možda nije shvatao zašto ju je želeo sada, posle toliko vremena, ali će je imati. Zavešće je tako potpuno i dobro da neće nikada poželjeti drugog ljubavnika. I tek tada će on biti zadovoljan. Noć zavođenja došla je dve nedelje kasnije. Filip je isplanirao sve do posljednjeg detalja. Pripremio je vino, prigušio svetlo, ostavljajući samo par sveća u sobi. Jastuci su bili razbacani na strateškim mestima. Plan je trebao da bude uspešan. Popio je gutlje vina iz čaše, a zatim se namrštio. Mora da bude uspešan. Biće šarmantan, ljubazan, ali mora biti pažljiv da se ne oda. Mora zaštititi sebe u slučaju da ga odbije. Čak i dok su mu i dalje sumnje prolazile kroz misli, poslao je Falona da dovede Charlotte. Proverio je njen kalendar, večeras je bila kod kuće. Nakon nekoliko minuta, kada je već pomislio da je odbila da se odazove njegovom pozivu, Charlotte je ušla u radnu sobu. Video je opreznost u njenom pristupu. Drugi možda ne bi primijetili, drugi bi mislili zbog suptilnog njihanja njenih kukova i otvorenog poziva u njenim očima da ga želi koliko i on nju,
Nisu znali da je njena senzualna maskarada ništa više nego poruga braku kakav su mogli da imaju. Ali Filip je znao. Bila je već u njegovom krevetu, davno, dok ga je još volela. Ali gledajući je sada dok je hodala ka njemu, a zatim se nagnula napred, izlažući raskošno bogatstvo svojih oblina, jedino o čemu je mogao da misli bilo je koliko želi da se opet smeje sa njim. "Zvali ste me, vaša milosti." Glasio je bio nizak, skroz pogrešan. Nije želeo zavodnicu dođavola. Želeo je nju. "Da, ja." Nije mogao to da uradi. Nije mogao da podnese saznanje da ga žena ispod zavodljive fasade mrzi. Posle svih njegovih planova da je zavede, radije bi proveo noć na suprotnoj strani sobe od nje, pričajući sa njom o njenom životu protekle 3 godine, ali bez njenih preljuba, naravno. O njenim ciljevima i snovima u vezi budućnosti. Želeo je da je pita da li i ona želi decu. I želeo je da je natera da se smeje, ne ovaj duboki zavodnički osmeh koji daje svakom muškarcu koji je pogleda, već prirodan zvuk njene radosti i zadovoljstva kog se sećao. Smeha koji je izazivao suze u njenim očima i kada je rukama pritiskala usne trudeći se da ga obuzda. Po prvi put posle dugo vremena dozvolio je sebi da je opet vidi kao Charlotte, devojku iz susedstva, njegovu prijateljicu. Želeo je njen smeh, njeno prijateljstvo, njeno poverenje, njeno poštovanje, sve ono što nije zaslužio. Žudeo je za njom, da, ali više od svega Bog mu pomogao, on je voleo. Filip ju je poslao nazad te večeri i započeo svoje udvaranje sljedećeg dana, prepun straha, ali također i nade i odlučnosti. Znao je da će biti teško, naročito posle svega što je uradio, ali nije namjeravao da odustane. Tokom proteklih 6 mjeseci, 2 nedjelje i 3 dana, njegova nada se polako gasila i sve što je ostalo bila je odlučnost. Da je nije voleo, odustao bi. Ali koliko god da je pokušavao, nije uspeo da potisne žudnju za njom. Koliko god to ludo bilo, radije bi imao 1000 noći sedeći sa njom, jednostavno pričajući ili igrajući igre, nego 1 noć u njenom krevetu. Bila je to odlučnost u istoj meri kao i očajanjem, koje su dovele do toga da ju otme i izoluju u svojoj vili u Ruthven Manoru, daleko od Londona, njenih obožavatelja i dekadentnog života. Toliko dugo je čekao. Voleo je bez ikakve nade da će njeno srce smekšati prema njemu i da će mu uzvratiti ljubav. Ali sada, dok je gledao kako beži od njega, dok mu je koža i dalje bila topla od nežnog dodira njenog neočekivanog poljupca, mala varnica nade je ponovo oživela.